Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji Život na kredit. Živite li vi na rate? Znate da volim Đorđa Balaševića, ali sada svakog prvog pevam onu njegovu pesmu Samo da rata ne bude. Pošto sam inače podigao dva kredita pa da vidim kada će rati, da li će uopšte biti, ali uvek svakog prvog banka skine bez obzira imam nešto na računu, nemam nešto na računu. Živite li vi na rate, dižete li vi kredit? Kakva će biti ovo 2023. godina? Šta nas očekuje? Gosti u studiju, Jelena Pavlović, advokat, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Milorad Ilić, ekonomista, dobroveče. Dobroveče. Prvi put u emisiji Bez cenzure, hvala što ste došli. Nadam se da ćete me zvati i drugi put. Hoćemo sigurno. Ivan Pavić, doktor ekonomskih nauka, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala vam. Evo da krenemo od vas, gospođe Pavlović, da vidimo, ajde, vi ste advokat, ali bavili ste se problemima vezano za švajcarski franak, vezano takođe i za druge društvene probleme. Šta možemo da očekujemo ove 2023. godine u odnosu na ekonomsku situaciju u odnosu na rat u Ukrajini, u odnosu na deficite i u budžetu i trgovinske, kućno-budžetske deficite i tako dalje? Mislim, samo gore nego što su bile prethodne godine, zato što je, već i svima poznato, naravno došlo do rasta mesečnih zaduženja korisnika kredita zbog povećanja Euribora. I sve to kad gledate sa jedne strane, kaže se, pa dobro, to su sad neke okolnosti na koje mi ne možemo da utičemo. Međutim, to i nije baš tako. I ta vrsta uticaja je trebao da bude mnogo ranije od strane Narodne banke Srbije kao regulatora. Šta znači biti regulator? Znači između ostalog kontrolisati način na koji banka obavlja svoje poslovanje, a naročito kada je u pitanju stanovništvo koje nije nikada ni na približno sličnom stepenu finansijske pismenosti kao što su banke. Banke su kreditne analize, to sam ja apsolvirala, jel tako, novim kreditima, indeksiranim švajcarskim francima, ali to je inače pravilo, ne samo za te kredite, nego za sve. Banke su svoje kreditne analize zasnivale samo i isključivo na pokazateljima vezanim na taj dan. Kredite su indeksirale valutom, običnom stranom, najčešće eurom ili švajcarskim frankom, mada u zadnje vreme ima i dinarskih kredita, i oni su se ponašali kao da se kursevi nikada neće promeniti. A pored toga su masovno počeli da u proizvod da nude kamate koje su složene i sastoje se od fiksne marže i promenljivog dela, a taj promenljiv deo je vezan za Euribor, sa kojim takođe taj dinarski kredit, jer su sve te banke isplatili korisnicima samo isključivo dinare, nemaju nikakve veze. Njihova kreditna analiza nikada se nije zasnivala na analizi šta ako se desi, jer posebno, na primjer, imate sektor, veliki broj korisnika kredita koji radi u državnom sektoru sa fiksnim zaradama. Banke nikada nisu vršile analizu šta će biti ukoliko taj kurs skoči ili ukoliko se Euribor poveća i tako dalje i tako dalje. A naš zakon o obligacionim odnosima je na neki način vrlo sličan i prepisan švajcarskom zakonu. I u tom švajcarskom zakonu postoji odredba da onaj ko je finansijer, prvenstveno se misli na banku, ukoliko nije pažljivo procenio kreditne uslove, apsolutno gubi pravo na povraćaj onoga što je dao i takav ugovor, da kažem, prestaje da važi. Kod nas je to maltene tabu tema, a ne bi trebalo da bude, jer je banka ta koja vrša procenu kreditne sposobnosti i sigurno je znala i morala da zna. Euribor je bio na minimumu, bio je čak i u negativnim vrednostima. Da. Naravno, posebno, da kažem, ovih par godina kredite koji su odobravani, prosto je se morao i taj rast uzeti u obzir kao skoro izvestan, jer u krajnjem je i najavljivan, ja garantujem da nijedna banka to nije uradila. Tako da opet kažem da problem koji će nastupiti nije zaista problem samo korisnika kredita, već je i problem regulatora i to je problem koji odavno postoji. Ja tvrdim i dalje to dokazujem da centralna banka koja ima sasvim jednu određenu vrstu zadataka prema bankama ne sme da bude regulator istim tim bankama, jer ona je ta koja njih gura napred, koja donosi zakone za njih i tako dalje, a s druge strane treba da ih nešto kontroliše. Te funkcije po meni su nespojive, ti problemi su se
odavno pokazali, eskalirali su posebno kad su bili CHF indeksirani krediti, kada se videlo da korisnici nemaju institucionalnu zaštitu, ima taj centar za zaštitu korisnika pri Narodnoj banci Srbije, ali kažem opet, to je prosto na neki način čak i određeni sukob interesa. Narodna banka Srbije jednostavno ne radi dobro svoj posao kada je u pitanju odgovorno poslovanje banaka. Banke se zaista ponašaju na ivici zakonitosti, rade dosta stvari koje nisu u skladu sa zakonom, a onda, kada to eskalira na sudu, zovu Narodnu banku pomoć. To je praksa koja svima treba da bude jasna i koja prosto takve prakse treba stati na put. Sven Ilić, vi ste ekonomista, pre nego što krenemo na ove pojedinačne slučajeve vezano za euro kredite i odnose Narodne banke, šta su najveći ekonomski izazovi za Srbiju u 2023. godini? Neznanje. Čije? Pa oni koji vode ekonomsku politiku. To je najveći izazov. Znate kako, evo sad smo pričali o indeksiranim odoh kreditima, skoku kredita i ostalo. Znate, problem je u tome što vi uopšte ne znate šta je kredit. Kad kažem vi, običan građanin ni ne mora da zna. Nažalost, to ne znaju ni moje kolege ekonomisti, većina njih naravno. A ovi u bankama se ponašaju kao da definitivno ništa ne znaju. Ili lažu, na kraju krajeva. Znate, velika je razlika između zajma i kredita. Banke se ponašaju stalno i obrazlažu javnosti da su oni posrednici između onih koji daju novac na čuvanje, odnosno štednju, ili se eventualno oni zadužuju i oni takav novac plasiraju. I oni su nalaze kao posrednici, onda oni moraju da štite valutnom klauzulom, odnosno indeksacijom, moraju da štite plasirana sredstva. Nažalost, ili na sreću, to nije tačno. Znači, postoji razlika između zajma i kredita. Banke bi, da su davale zajmove, one bi bile to, posrednici, ali nisu. Banke daju kredite. Kada banke daju kredite, one emituju novac koji do tada nije postojao u finansijskom sistemu. Shodno tome, banke bukvalno, ajde kažemo teorijski u stvari, ne bi morali da imaju ni jedan evro da bi dale kredit. Shodno toj činjenici, vi ne možete da uvodite valutnu klauzulu i indeksaciju da primjenjujete u bilo kojoj valuti kada dajete kredite. Zato što vi emitujete novac koji do tada nije postojao u finansijskom sistemu i shodno tome vi nemate pravo da obračunavate bilo kakav rast bilo čega. I to je kršenje ustava, izvinite što ste prekinuli. Ne, naravno, i kršenje zakona o obligacionom odnosu. Zato što vi u zakonu o obligacionim odnosima imate poseban odeljak koji govori ugovore o zajmovima i poseban odeljak ugovore o kreditima. Znači, da su te dve stvari iste kao što se bankari ponašaju stalno, onda ne bi postojala dva odeljka. I definicija ugovora o zajmu je potpuno drugojačija u odnosu na definiciju ugovora o kreditu. Shodno tome, zato kredit je inače, bez obzira koliko se građani ovde kod nas loše osjećaju, oni su najveći izum savremene civilizacije. Da su banke poslovale po principu zajmova, odnosno poslove na onaj način da vi želite pozajmite neki novac, pa evo ja mogu da vam ga pozajmim, ili gospodin Pajović ili Jelena, da smo funkcionisali na taj način, mi verovatno tehnološki razvoj bi toliko stao da mi ne bi imali studiju u kojem bi se snimali, ne bi kola vozili verovatno. A krediti su napravili veliku ekspanziju u razvoju društva. Problem je u tome kad na tako dobru stvar nakalemite lošu stvar, a to je valutna klauzula ili indeksacija kredita, vi onda napravite darmar. To su najbolje osetili korisnici kredita koji su imali u švajcarskim francima, mada i ovi u eurima, i onda vi sad dolazite da su, evo, sada euro stabilan, uslovno rečeno, i građani osjećaju rast kredita zbog rasta Euribora. Nema nikakvog razloga da se kamatna stopa po kojem će se obračunavati kredit sastoji od fiksne marže i Euribora. Odnosno, šta hoću da kažem, banka ima pravo, moralno, zakonski, samo da obračunava taj fiksni deo. Budući da se ona nije zadužila u eurima i tako plasirala sredstva.
Znači, to je recimo jedna od osnovnih stvari. Mi dok ne rešimo te stvari, mi nećemo moći da idemo napred. Zašto? Koje su to instance koje trebaju da regulišu te, naravno, te stvari? Naravno. Ko su? Narodna banka Srbije, Skupština, promjena zakona ili... Narodna banka. Sve je u rukama Narodne banke. Pre svega, najmoćnija figura u ovoj državi je guverner Narodne banke, odnosno u ovom slučaju guvernerka Narodne banke. Ljudi naivno misle da je to predsjednik države, konkretno kod nas, iako po ustavu to ne bi trebalo da bude, da bude premijer, odnosno premijerka, ali je najmoćniji, znate kako, predsjednik može da kaže jednu stvar, da sutra kaže treću, premijerka da uradi petu, sedmu, nije bitno. Ali i da to mi osetimo ili ne osetimo. Ali ako guverner uradi dobru stvar, mi ćemo sutra osetiti da je to dobro. Ako uradi loše, mi ćemo svi osetiti da je to loše. Znači, nema tu pitanja da li hoćeš ili nećeš. Kao da ti neko pušta vazduh ili da ti gasi vazduh. Evo, recimo, sad imamo inflaciju pa se mi borimo kao protiv inflacije i radimo sve ono što ne treba da radimo. Recimo, mi smo smanjivali novčanu masu tokom prošle godine, ona je sada možda na nivou od pre godinu dana, ali imajući vidu da je inflacija 15% zvanična, nezvanična je verovatno i viša, da je inflacija 15%, to znači da ste vi smanjili novčanu masu 15%. Kada smanjite novčanu masu u privrednoj strukturi, odnosno gde je privreda radi sa niskim nivom korišćenja kapaciteta, vi ćete povećati troškove zaduženja, vi ćete povećati inflatorne očekivanja i vi ćete samo povećati inflaciju. Kada povećate referentnu kamatnu stopu, kao što smo mi to radili, ovo je sad sedma ili već šesta, koja je već, sad je 5,25, vi ćete povećati troškove finansiranja, vi ćete na taj način praktično kod onih ljudi koji daju na odloženo, a svi prodaju svoju robu na odloženo, anticipirati rast, rast finansijskih troškova i vi ćete još podgrejavati inflaciju. Ne samo to, vi ćete, zato što je kupovna moć kod nas loša, odnosno bezrazložno niska, a ona je bezrazložno niska zato što je minimalna cena rada apsolutno potcenjena, neoprostivo niska. I kada gospodin Mali, ministar finansija, kaže da minimalna potrošačka korpa, na čemu su insistirali sindikalci, da ona bude jednaka minimalnoj ceni rada, nisu iste stvari i da to nema veze, on je u pravu. Tu stvarno nemaju nikakve veze. Ali osim u jednom slučaju. A taj slučaj je kada je minimalna cena rada niža nego minimalna potrošačka korpa. Da je minimalna cena rada viša, što je normalno da jeste, onda ne bi govorili da nemaju nikakve veze. Ali u slučaju da je ona manja, onda i tekako ima veze. I tekako ima veze na ekonomiju Srbije. Da ne pričamo sada o tome da li je građanima dobro, nije dobro. Ne, pričamo o ekonomiji Srbije, o zdravoj ekonomiji Srbije, o Srbiji koja treba da se razvija i o Srbiji koja ne treba da se depopuliše. Znate, to su jednostavno stvari koje su, kako bih rekao, ne možete vi iz perspektive vođenja firme da vodite jednu državu. Voditi makroekonomija je potpuno drugojačija nauka nego mikroekonomija, odnosno vođenje jedne firme. To je isto kao u tenisu kad igrate single i double. Neko će reći, pa čekaj, Novak je najbolji single igrač, on bi u dublu trebao bude najbolji, a daleko je od najboljih. Jednostavno, to su dva različita sporta, to su dve različite discipline. Vi u mikroekonomiji vođenja jednog preduzeća, vaš je cilj da maksimizirate profit firme koju vodite. I to je apsolutno ok. Koristite sva sredstva, naravno, unutar zakona i to je ok. Kada vodite državu, vi morate da vodite računa da vi budete na nuli, a da svi oko vas zarađuju i da budu dobri. Jedino se tako vodi ekonomija. Okay? Dobro, može se stvarati državna akumulacija, da se razume. Može, ali samo ako imate neke izvore, energetske resurse neke koji će vam to obezbediti. Oni koji to nemaju, najbolje su ekonomije gde je i budžet i gde je sve na nuli. To je tačno, ali pogledajte sa druge strane. Oni koji vrše pritisak i na našu državu i na našu ekonomiju, ja ih nazivam kopila Bretton Woodskog sporazuma, to je Međunarodni monetarni fond i Svetska banka, insistiraju na državama na koje utiču da uvek budu u deficitu. Kao da je to jako pozitivno i dobro iz nekih njihovih izmišljenih razloga. Ne, a razlog je samo jedan. Razlog je samo jedan. A to je da bi, naravno, države od njih uzimale novac na kredit. Naravno, samo... I pogledajte, naša država godinama uporno to radi. Oni, evo recimo, oni čak i ne kriju to. Kada projektuju budžet za narednu godinu, oni otvoreno kažu u skladu sa dogovorom s Međunarodnim monetarnim fondom odlučili smo da u ovoj godini, na primjer, deficit bude 2 milijarde dolara.
Ne, nisu oni ništa uskladili s Međunarodnim monetarnim fondom, nego su ih oni instruirali da to tako rade. Slažem se. Problem je u tome što većina ljudi i ne zna šta je Međunarodni monetarni fond, u redu, vi ste ekonomista pa to znate. Međunarodni monetarni fond je osnovan da obezbedi spoljnu likvidnost zemalja članica. U međuvremenu se on izvitoperio u praktično uceni onih korisnika sredstava MMF-a da sprovode neoliberalne koncepte ekonomskog razvoja koji su pogrešni za razvijene zemlje, a za nerazvijene zemlje su potpuno pogubni. Ali nezavisno od toga, MMF je dobar izgovor našim političarima da ne našim, ne samo trenutno, nego unazad 20-30 godina, jel? Da ono što oni ne smeju da kažu ili nemaju znanja da stanu iza nečega, kažu, eto, mora od strane MMF-a. A MMF to ne zanima. MMF zanimaju krupne stvari, krupne cifre. Njih ne zanima kolika će vaša plata biti, kolika će njegova penzija biti, kolika će biti cena ovoga, to njih ne zanima. Njih zanimaju krupne stvari. Znači, da u budžetu penzije učestvuju, recimo, ili u društvenom proizvodu 5, 6, 7, 8%, da ovo učestvuje ovoliko, oko. Ako ste unutar toga, ono šta se dešava unutar tih parametra, to njih ništa ne zanima. Pričat ćemo i o MMF-u. Vaš stav, najveći ekonomski izazovi u 2023. godini su... Opet ne želim da budem zloguki prorok, ali bojim se da naša zemlja ulazi, ako ne baš u finale, a onda u polufinale jedne, da je nazovem tako, ekonomske katastrofe. Već se pokazuju da određene naznake dolaze u medije, ali prilično skromno i, da kažem, onako prikriveno nekakvim drugim političkim događanjima tipa nekakvi sukobi sa šiptarima, sa Albinom Kurtijem i tako. Za to vreme, dok se diže prašina oko Albina Kurtija, u medije je napokon izašao podatak da će, recimo, Pošte Srbije ići u transformaciju vlasništva, to jest biti pretvorene u akcionarsko društvo, kako se navodi, kao zatvoreno akcionarsko društvo sa 100% državnog kapitala, državnih akcija. Šta to hoće reći? Evo, ja sam u ranijim emisijama govorio da polako dolazi vreme rasprodaje porodičnog srebra, kako bi se to reklo, i pored EPS-a, koji je još najavljen 2012. godine da će se transformisati, i to je sada došlo već u krajnju instancu. Zašto kažemo da su ovo ekonomske projekcije? Zbog toga što od toga naša budućnost zavisi. Mi kada se jednog dana probudimo sa svim državnim preduzećima u rukama stranog vlasnika, imaćemo sasvim drugačiju ekonomsku stvarnost. Da se razumemo. Iz tog razloga govorim o ovim političkim odlukama koje će dugotrajno davati jako, jako negativne konsekvence na našu budućnost. Između ostalog, Vlada Srbije ima određeni dokument koji gotovo da u javnost ne izlazi, a on je zapravo plan transformacije vlasništva svih javnih i državnih preduzeća između 2021. i 2027. godine. Dakle, u tom planu je da sve ono što je državno postane ili akcionarsko društvo ili društvo sa ograničenom odgovornošću. S tim što sam ja ubeđen da će sve postati akcionarsko društvo, naravno, i da će, naravno, oni pod tom pričom o 100% akcijama države i zatvorenim akcionarskim društvima učiniti jedan trik da će već preko noći izvršiti takozvanu dokapitalizaciju tih preduzeća, uvesti strani faktor i na mala vrata upravo sve ono što je naše nacionalno blago predati u ruke naših ekonomskih neprijatelja, ja ih tako otvoreno nazivam. Ako sam dobro razumeo, najveći izazov jeste prodaja porodične srebrnine. Tako je. Vi ste markirali EPS i Poštu kao predigru za njihovu privatizaciju, iako formalno je to zatvoreni akcionarski krug, država i dalje ima vlasništvo na tim preduzećima. To je bacanje magle. Ako je zatvoreni akcionarsko društvo, nema potrebe da se transformiše. Da, šta to konkretno menja? Šta su posledice takve odluke? Pogledajte ovako. Prema što baš konkretno odgovorim na to što me pitate, reći ću vam, recimo, kako rukovodstva, na primjer, te dve firme, Pošte Srbije, to jest njom upravlja, ako se ne varam, bivši ministar Zoran Đorđević,
i zvaničnici EPS-a govore praktično iste stvari. Kako će transformacija vlasništva iz javnog preduzeća, to jest apsolutnog državnog vlasništva u akcionarsko društvo, poboljšati menadžment, upravljanje i materijalnim i ljudskim resursima, omogućiti ostvarenje strateških planova i kratkoročno i dugoročno, znači narativ apsolutno isti, kao da su prepisivali klinci iz prvog osnovne domaći zadatak, jedan od drugoga. Identičan narativ, a onda razuman čovjek se pita, izvinite, kako će puka transformacija vlasništva da utiče na sve to? To nema nikakve veze s razumom. To će kod mene student na prvoj godini menadžmenta shvatiti. Razumete me? Znači, to je samo bacanje dimne zavese ili bacanje magle, kako god da nazovemo, da bi se ostvarilo to što sam rekao, a to je, znači, čitav plan jedan, da sve što je državno pređe za početak kao međufaza u akcionarska društva, a potom da se sa time špekuliše na 1001 način i zna se koja je instanca krajnja. A inače, iskustva do sadašnja govore kako to izgleda kada u takva državna preduzeća uđe strani faktor. Prvo što urade, naravno, kreću sa izmenama cena, ne naniže, naravno. Da. To se podrazumeva. I onda nastaju sveopšte socijalne turbulencije. Naš prosječan medijalni građanin inače živi na ivici egzistencije, jer je naša srednja klasa praktično uništena i vama je dovoljno da napravite male turbulencije u svemu tome da nastane jednostavno socijalni haos. Uh-huh. Ajde, počeli smo priču sa životu na kredit što se tiče banaka, ta inflatorna šteta koju svi trpimo i porast rata i porast cena i svega toga. Može li država da zaštiti krajnje korisnika, odnosno građanina koji je na udaru i države i banaka i ekonomije? Vidite, suština je u tome da imamo procese i imamo događaje. To je sad jedan događaj, je li tako? Povećanje Euribora. Ono što je naša na nivou države strateška greška je što mi uopšte, odnosno oni koji o tome odlučuju, ne razmišljaju o procesima. Tako je neko, kada je već video šta se dešava, da se uvodi indeksacija, da se uvodi Euribor kao kategorija, već trebao da razmišlja o ovoj državi šta će to da znači u budućnost. I da je razmišljao, mi danas ne bi imali to na dnevnom redu da pričamo. To je jedan segment, znači moglo se sprečiti. Dva, ko je prodao Komercijalnu banku? Zašto je neko prodao Komercijalnu banku kada je 2019. godine to već bilo potpuno suvišno? Čak je i guvernerka Tabaković se javno u medijima izjašnjavala da nema potrebe za prodajem Komercijalne banke. Da je Komercijalna banka ostala u državnom vlasništvu, država bi mogla reći, evo, građani Srbije, pređite u Komercijalnu banku, mi vam refinansiramo sve to za fiksne kamate, one koje mogu da prate vaše rate. Je li tako? To bi bio najnormalniji potez. Ali inicijativa koga Siniše Malog? Ja sam apsolutno sigurna da Siniše Malog, koji inače ovako, što kaže u prirodi, imao sam priliku, prilikom usvajanja tog zakona, koga upoznam lično, vrlo neposredan i krajnje, čak i ovako i simpatičan čovjek s kojim bi se kafa mogli popiti. A to je jedna stvar. Ali dati na upravljanje državnu kasu je po meni nešto bilo što se nije smjelo uraditi i jedan od prvih ispita je upravo bila Komercijalna banka koja je prodata ne NLB banci, kako nam pričaju, jer NLB banka mala slovenačka banka koja je bila pred sanacijom i država je praktično jedva i izvukla od bankrotstva, to je jednostavno banka kastodi računa gde mi ne znamo ko su stvarni vlasnici, odnosno, iako ne znamo, vrlo lako možemo da pretpostavimo. Znači, to su krupni, nedopustivi koraci s kojima se može samo meriti, na primjer, ova prodaja buduće EPS-a do koje sve ja deo iste verujem. Agende. Neće, to je apsolutno ista agenda. Ja sam advokat, nisam ekonomista, ali prosto bavim se financijama i korporativnim pravima. Na neki način prosto je to segment koji pratim. Znači, sutra će biti neka emisija, ako dozvolimo, a ja bih zaista upozorila građane da ne treba to da dozvolimo, jer to nije ničija dedovina, to je zaista naše. Znači, ja dozvoljavam bilo kom političaru koji dođe na vlast da ono što je zaradio, proda. Da ono što je nasledio, ako hoće, proda. Ali ti prodaješ naše i to prodaješ, po meni, krajnje nelegitimno. Svaka vlast koja u Srbiji u poslednje godine bila je
maksimalno 30% stanovništva dobili, znači dve trećine nisu glasali za tebe, jedna trećina jeste. Ko je tebi dao pravo? Odakle ti crpiš svoje pravo da to prodaješ? To su po meni akti koje svaka buduća vlast treba da stavi van snage. Čak i da se dese tako tragične stvari. Ja bi sve to sutra nacionalizovala. Naravno. Jer ništa ispod toga, na ništa ispod toga ne treba pristati. I šta mi sad radimo? Mi sad već čujemo, imamo ideje, to je isti problem. I što kaže gospodin Pajević, ista agenda. Znači da imamo u najavi prodaju EPS-a i sutra ćemo imati u najavu, na primjer, emisiju na temu šta sad građani da rade kad je poskupila struja. E pa tad je kasno pričati šta sad da radimo. Da, da, da. Kao i sada, kad već u ugovorima, znači postoje ti ugrađeni mehanizmi, za indeksaciju nije problem. Da li je CHF euro, jer ona potpuno nezakonita. To su dinarski krediti, to nije nikakva valutna klauzula. To je klasično bilo indeksiranje kredita stranom valutom. Znači, dati su dinari, dinari se vraćaju. Znači, ta indeksacija nema nit, ona čak, kažem, apsolutno nije zakonita. Druga je stvar, što je potrebno jako puno vremena dok to svi shvate, jer oni koji treba da shvate ili su plaćeni da ne shvate, je li tako, ili jednostavno su više lenji da se upuste. Koji je pravni proces ljudi i dalje i posle te CHF afere i posle rešavanja tog problema ljudi i dalje uzimaju kredite i dalje Euribor određuje njihovu ratu na 3 meseca, na 6 meseci i dalje se radi isto. Da li su ovi korisnici euro kredita pred istim izazovom, preti li im ista opasnost kao ljudima koji su podigli kredite u Švajcarcima? Naravno da im preti, s tim što Švajcarcima. I za tu postoji zaista puno različitih situacija. Mm-hmm. Oni euroindeksirani krediti koji su kredite uzeli 2008. 9. 10. i tako dalje, dok je euro bio oko 80, a danas je viši, oni takođe imaju na raspolaganju utvrđenje ništavosti indeksacije kredita, jer njima jeste utvrđenje ništavosti indeksacije kredita valutom euro i bit će potpuno u pravu za to, zato što isto ta euroindeksacija je samo služila dodatnom profitu, nikakvom očuvanju vrednosti. Jer danas, evo danas, u januaru, u mesecu 2023. godine, vi imate euro koji je 117 dinara, je li tako, za 1 euro, a on je bio čak pre 3 godine 120, što znači čak i manji. Znači, a 1000 dinara sigurno danas vredi manje nego pre 3 godine, je li tako? Da. Što je jasan dokaz da ta indeksacija nije nikakvom imala svrhu očuvanja vrednosti kao što su uporno pričali. Sad ih čekam, kad počnu da se žale, da imaju već ugovorene kredite koji im ne odgovaraju, pa kad će reći, pa da li inflacija, pa čekajte, zar niste predvideli indeksaciju za očuvanje? E onda će prvi bankare kukati, pa dobro nismo, pa čekajte, šta smo do sada radili? Tako da za te starije kredite, ja svakako sugerišem da treba dobro razmisliti, i dosta njih je da će verovatno biti u toj prilici, o ništavosti tih odredbi kojima je izvršena euro indeksacija kredita, jer kamata jeste porasla, ali je rata isto značajno porasla kada vi pomnožite taj iznos od, na primjer, nekih 300 eura po kursu od 117 i pomnožite po kursu od 82. Znači, ta razlika će prosto anulirati razliku ovu koja je porasla u ovom Euriboru. E, to, nažalost, nije slučaj za novije kredite, jer njima euro nije porastao. Njima je praktično samo porasla rata zbog rasta Euribora, ali ja kažem, potpuno je jasno da su banke apsolutno i u tom delu znale, jer prosto to su istorijski tokovi, ne može nešto stalno da pada, je li tako, ili stalno da raste. Mislim, evo kažem, u ostalom, tu su kolege koji su ekonomisti i još i bolje to znaju objasniti, znači to su ekonomski tokovi, pada, raste i tako dalje. Euribor jeste bio negativan, jer taj novac isto nije vredio ništa, to je ono što je malo pre Ilić pričao, to je potpuno jedan bezvredni novac koji se kreira. Znači, ako ste vi banka i ja sam banka, ja vama pozajmljam novac i ja vama plaćam kamatu. I zato je taj euro bio negativan. Znači, to je nešto što normalan čovek koji ima neku bajkovitu predstavu kako bankarstvo funkcioniše, ne može da shvati. Ali to je ono što se dešavalo. Ja uvek savjetujem, i moje glavno oružje je, ljudi, moramo se jednostavno ulagati u sebe, u svoje znanje, u pismenost našu. Jer to je suštinski jedino naše oružje od svih tih zala koje nam prete, jer nama najveći deo preti zaista, najviše od onih koji treba da upravljaju nama, od njihovog neznanja, odsustva stida da priznaju da nešto ne znaju i bavljenja poslovima u koje se ne razumeju. Mi sad, da kažem, evo imamo malo, ako smo pomenuli poštu, je li tako?
Zoran Đorđević, Zoran ili kako se zove Đorđević, je bio nekadašnji ministar. Po zanimanju je šofer. Znači, niko moralno, u nekim granicama morala da ne bude sad baš patrijarh Pavla, ne mora da bude, ali prosječno moralan, ne bi smeo da prihvati funkciju da upravlja jednim tako velikim sistemom bez toga da je prethodno upravljao sa više firme, dokazao uspješnost i tako dalje. Pričat ćemo. Dobro da vas zamolim nešto, ako nisam drzak. Da se nadovežem na reči koleginice, ako mi ako kolega neće zameriti. Možemo na pauzu, pa odmah vam dajem reč. Hvala vam. Idemo na reklame, a onda nastavljamo emisiju Bez cenzure. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure, život na kredit. Mislim da ova tema rečito govori o čemu pričamo. A, gospodine Pajoviću, hteli ste se nadovežete na izlaganje? Da, ja sam vas zamolio, da? Ne volim da se otimam za reč, ali voleo bih da zaokružim ovo što je Jelena rekla, ja sam sa njom u mnogome saglasan, s tim što bih dodao neke stvari koje su, da kažem, suštinske, a to je da ljudi o kojima govorite da li imaju morale ili nemaju, to je u suštini tako, ali stvarnost govori sledeće, da svi ti koji su se menjali, i ovi sadašnji, i oni prethodni, rade isto i idu ka istome. Ceo bankarski sektor u Srbiji, komercijalni bankarski sektor, je danas u rukama stranaca 97%. Da li je kao tobožnjih 2-3% kao domaćim? Banka, poštanska. To je apsolutno 100%, praktično. I oni ovde praktično imaju tu, da je nazovem, bankarsku vlast da rade šta god hoće. Bukvalno, neko ih je ovlastio da rade šta god hoće. Zato što u instituciji koja treba njih da kontroliše, a zove se Narodna banka, i potpuno sam saglasan sa kolegom kada on kaže da je Narodna banka možda najjača, najbitnija institucija u državi, tu vam sede agenti stranog interesa, čitav jedan sprat, sede agenti Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke i utiču na sve to. Na sve ovo čemu govorite. Znači, tamo ne sede ljudi koji nezavisno odlučuju, nego imaju svoje tutore. I sve to što se radi, radi se neslučajno. Pitanje komercijalne banke. Da je komercijalna banka jedna jedina ostala u rukama države, država može celom tom ostalom bankarskom privatnom sektoru da konkuriše bez problema. Dajte meni da upravljam tom bankom. Da ja učinim građanima onako da dobijaju kredite, da se posluje recimo bez raznoraznih besmislenih naknada i tako dalje, i vidjet ćete da će kompletna klijentela tih banaka privatnih preći u tu državnu. I one će šta uraditi? Spakovati kofere i ići na neki drugi vašar tamo gde mogu da rade svoj krvavi pir. Ali to ne može, to jednostavno ne može. Iz tog razloga je komercijalna banka otišla. Pogledajte, komercijalna banka je poslovala likvidno, najnormalnije, nikakvih problema nije imala. Nije bilo potrebe da se ona sa racionalnog stanovišta privatizuje. Nije se smela prodati. Nemojte zaboraviti da se u komercijalnoj banci nalaze računi svih pripadnika vojske, policije i bezbednosnih službi. Svi njihove, što znači, to je još dodatno prodajom te banke kompletne baze podataka o svakom. Znači, to je jedan razlog koji je bio mimo nekih, da kažem, razlog koji su možda ekonomske prirode. Ovo su neke i određene bezbedonosne prirode. Znači, one koje je to uradio, apsolutno je i ciljeno želeo to da uradi, zato što on ne misli o tome. On i ne planira očigledno da živi sutra ovde, niti mu je stalo. Iz tog razloga, ja sam isto u tom kontekstu rekla, evo u ovoj situaciji bi zaista komercijalna banka mogla da kaže, evo mi dajemo 4% fiksne kamate, što je sasvim, e sad naravno inflacija može malo da utiče, ali komercijalna banka je zaista bila korektna banka. Mi smo, kad smo imali tu konverziju kredita i tako dalje, taj zakon kad je sprovođen, jedina banka koja je ugovor sačinjala saglasno zakonu, sve ostale banke su ugovor o konverziji unosilja, kako je time sve regulisano, potpuno neke nove ništeve odredbe, i komercijalna banka je jedna uz to imala je daleko veću zaradu nego ostale banke, jer su sve ostale banke, ovo što je Ilić malo pre pričao o zaduživanju, banke strane zaista uzimaju kao kredite od svojih matica, ali ne zato što im trebaju, nego da bi vraćali i da bi tako lagodno, bez ikakvih sankcija, jer im je to nažalost dozvoljeno, iznosili novac u inostranstvo. A komercijalna nije imala kome da iznosi. Ajmo da se bavimo. Nije imala kome da iznosi i onda i odskakali su. Rekli ste da se bavimo događajima, ajmo da se bavimo procesima. Moje osnovno pitanje je da li ovaj događaj je jedan u nizu koji
potvrđuje gubitak ekonomskog suvereniteta Srbije? Da li je zapravo taj proces na delu, da mi gubimo... Taj proces je na delu već 30 godina. 30 godina. Najmanje. Najmanje 30. Gde taj proces onda vodi, ako smo već u ishodištu tog procesa... Taj proces vodi tome kako živi sada građanin koji prima minimalnu zaradu ili blizu te zarade. Taj proces tome vodi da ćemo živjeti na tom nekom nivou. Taj proces vodi na tome da ćemo gubiti i dalje stanovništvo, da će depopulacija stanovništva i sa stanovišta nataliteta i sa stanovišta iseljenja ići. Taj proces je takav kakav je. Jednostavno, Srbija, mi se sad hvalimo da je stopa nezaposlenosti najmanja u istoriji, bez i stvarno, kada izgubili smo milion stanovnika, što manjim natalitetom, što velikim iseljavanjem, znači za 10 godina. Mislim, kažem, to se ne odnosi, ništa se sada ne događa što se nije događalo ni pre 10 godina. Znači, to nije vezano za ovu vlast. Znači, ako možemo da razumemo kako se zove ljude koji su u 90. godina odlazili iz zemlje, su se plašili rata, bili su iz mešovitih porodica, jednostavno, prosto su senzibiliteta takvog da nešto nisu mogli da odgovore tome, i to mogu da razumem. Možda ne bi mi opravdavao, ali mogu da razumem. Znate, sada, posle nedostatka ratova, hvala Bogu, nema ratova, sankcija, bilo čega, vi trend iseljavanja stanovništva i dalje nastaje. Ono što je sada problematično, što je trend iseljavanja kvalifikovanog stanovništva u smislu zanata odlazi, od srednjoškolskog stanovništva. I prosto odlazi bez razloga. Znači, kada se napravi ekonomska računica, da li se nekom zanatli isplati da ostane ovde da radi ili da ide da radi u Nemačkoj, ako ima porodicu, apsolutno mu se ne isplati da ide. Ali, generalno govoreći, takav je narativ, takva je atmosfera u društvu napravljena, da jednostavno oni treba da idu. I ljudi idu bez jasne ekonomske računice. Mogu da razumem mlade ljude koji imaju 20 godina, nemaju porodicu, ni onda ih ne razumem, ali mogu to da shvatim. Ali ljudi koji imaju porodice i odlaze misleći da tamo 3000 evra koji mogu da zarade, da ovde ne mogu, ovde mogu zarade dve i da budu sa svojom ženom, decom ili već kogod ide. Znači, to su jednostavno takve stvari. Mislim, kraj će biti tužan. Mi ovo sve što pričamo, mi ćemo doživjeti verovatno za 10 godina, 20, još uvek smo relativno mladi. Prošto sam ja rekao, polufinale, još nije finale, polufinale. Relativno mladi, da će se sve ove dobre stvari koje smo možda mi predlagali, možda će se i neki i dogoditi. Ali tada će Srbija imati još jedno 2 miliona manje stanovnika i nepovratno će propasti. I onda za koga mi to pravimo? Ako mi to sada ne uradimo, znate, neznanje je moć u tuđim rukama. Zato je problem ovo što gospodin Pajović priča i ostalo. Znate, ako ja znam šta treba da se radi, moja moć je daleko veća od mog neprijatelja. Znači, ako ja znam da nije dobro smanjivati novčanu masu, posebno nije dobro, zato što, znate, vi kažete to rade svu, ne vi, nego recimo kada obrazlažu, pa to se radi u Americi, to se radi, dižu se referentne stope, to se radi u Evropskoj uniji. Znate, vi morate da vodite računa da privreda je jedan organizam i taj organizam nije isti u Srbiji i nije isti u Americi i nije isti u Evropskoj uniji. A posebno kad je priča o novčanoj masi. Vi kada govorite o tome šta je, kako bih vam rekao, novčana masa, odnosno novac, količina novca u prometu, to vam je kao krv u organizmu. Profesori vole da pričaju da je privreda jedan organizam i da ako to poistovetimo sa Srbijom kao ekonomijom, srce je Narodna banka, krvotok je finansijski sistem, bankarski sistem, a krv ima ulogu novca, jer hrani organizam, prenosi informacije i ostalo. E sada, vi ste lekar, pa znate da bi čovjek živeo, treba da ima oko 5 litara krvi, prosečno, da bi živeo, a možete zamislite srpski organizam koji živi sa 1,5 litara krvi, recimo 20 godina. Sada je situacija nešto malo bolja, ali recimo živi sa 2 litre krvi ili 2,5 litra. I sada Evropska unija ili Amerika, koje imaju 7 litara krvi i napravile su inflaciju ili su izazvali inflaciju zbog nečega, i onda možda one stvarno možda trebaju da to smanjuju ka 5 litara,
A mi, kažete, ne, i Srbija je dobro da i ona koja ima 2 litra, da ona smanjuje. Pa vi kada imate tamo, takvu krvnu sliku, takvu anemiju, vi umirete. Vi ne možete ništa da izlečite. Ne postoji, možete frakturu kolena, možete, ne znam, giht, možete glavobolju, ne možete ništa da izlečite. Dok ne popravite takvu krvnu sliku, odnosno ubacite transfuziju, a to se ne radi smanjivanjem novčane mase, to se ne radi dizanjem referentne stope, to se ne radi uvođenjem indeksacije ili valutne klauzule kod kreditnih poslova. Znači, tu su sve stvari koje, što se kaže, vi ako znate, vi ćete uraditi, napravit ćete turbomotor. Ako ne znate, i dalje ćete imati trabanta. Ali sve to na fonu vaše metafore, evo, pošto želim da govorim o tom ekonomskom suverenitetu, ali ajde da ubacit ću jednu drugu temu. Kad je čovjek anemičan, nema dovoljno krvi, kao što ste vi rekli. On može, na primjer, da ima bolest koštane srži, ne proizvodi dovoljno, transfuzijom se to reši, pa ajde, transplantacijom koštane srži može. Međutim, kad čovjek krvari, možete vi da mu dajete 5 litara, 10 litara, dok vi ne zaustavite to krvarenje, on će uvek imati manje krvi. A po meni krvarenje je odlazak našeg višeg vrednosti kroz korupciju, kroz neke, znači mi gubimo novčanu masu, tu novčanu masu, mi gubimo višak vrednosti, to što državna imovina prelazi u privatnu imovinu, iznosi se iz zemlje, kradu nas i mi imamo manjak trgovinski deficit. Gledajte ovako. Prvo, korupcija je verovatno neprihvatljiva patologija društvena i naravno kažnjiva, što se kaže, pa prihvatio bih onu maksimu Golde Meir, koja je bila izraelska premijerka tamo 60. godina, koja je rekla, ne znam, možda znate, da one ljude, političare koji su korumpirani, treba proglasiti za veleizdajnike i to tako do 7. kolena. Odnosno, kada se uhvati neko da je korumpiran, treba mu pre svega oduzeti sve to i zabraniti da i on i njegova žena, deca, bilo ko radi u javnom sektoru. Jer su se kao porodice pokazali da jednostavno nisu dostojni da obavljaju bilo koju društvenu funkciju. Ali, ajde da kažemo koliko u Srbiji može da se ukrade. Recimo, ajde kažemo 1 milijardu evra godišnje. Pretpostavljam, ne teško da može više. Mislim, možda može i dve. Ajde da kažem. Ali vidite, od loše ekonomske politike koju Srbija vodi unazad 30 godina, vi gubite stope rasta koji su recimo 10% godišnje. 10% godišnje je 5-6 milijardi evra. Znači, korupcija je loša stvar, ali čak i ti korumpirani, šta rade sa tim novcem? Pa plaćaju svoje, kako bih rekao, švalerke, kupuju im stanove, svoje deci kupuju motore, kupuju nove automobile. Da, oni nekako i vrate to u sistem. Nažalost, to nije dobro, ali, kažem, nekako se i vrati u sistem. Na ovaj ili onaj način. Odnosno, ne štete toliko društveni bruto proizvod, koliko loša ekonomska kreditno-monetarna politika štete. Znate, to su jednostavno stvari koje su nepopravljive. Vi ćete korupciju i na neki način da rešite, obesit ćete nekoga, uhvatit ćete ga u lopovluku ili bilo šta. Ali kada ste uradili, recimo, na primer, ko se još sada seća, recimo, gospodina Labusa? Ko seća? On je napravio takvu štetu za državu Srbiju, koju, bog s neba da siđe sada, ne može da ispravi. Bog s neba da siđe i da sad mu date sve. Kojim potezom, na šta konkretno? Pa recimo, prva stvar koju je on uradio je liberalizovao potpuno uvoz u Srbiju i spustio je carine. Do tada je Srbija imala relativno niske carine. Relativno niske carine i imala je neke kvote, kontingenti i ostalo. Ono što imaju zemlje BRICS-a, recimo. Sada, još uvek. Onda je došao Labus i neke naše nivo carinske zaštite koji je bio, recimo, 15% svuko na pola. Onda poslednji, to nije bilo dovoljno, pa smo potpisali sporazum unapred sami, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom, gde smo sa najvećim partnerom potpuno anulirali carine. Nemamo carine. I vi sad možete zamislite, otprilike imate Usaina Bolta s jedne strane i imate recimo mene sa druge strane. I on i Usain Bolt i ja treba da trčimo na 100 metara. I kažu, čekaj, Labus je to otprilike rekao. Pa i ti si čovjek, imaš dva uveta, imaš nos, oči, noge, ruke, kao i ovaj, i on možda trči i ti da trčiš. Da je tu problem. To je konkurencija.
To što sam ja sa viškom kilograme ili preživeo recimo 10 godina, ne ja, nego recimo srpska privreda u odnosu na evropsku privredu, ni jedna evropska zemlja nije doživela to što je Srbija doživela u 10 godina. Ni jedna, ne postoji, u istoriji ne postoji. Znači, imate raspad zemlje, imate raspad tržišta, promenu društveno-ekonomskog sistema, sankcije, neznanje, nesnalaženje, sve. Ne postoji jedna zemlja koja je prošla kroz sve. I vi takvom pacijentu kažete, nena, s Usainom Boltom, na stazu, trčanje i nema veze i vi ćete da isterate i nema, imate vi šansu da pobijete. Ne, nemate šansu da pobijete. I vi pazite, deficit o kojem je pričao gospodin Pajović se već tada generiše kao jedna stvar koja je gotovo nepopravljiva. A sada je katastrofa. I vi tu sada nema načina, vi ste uništili svoj... I ne treba zaboraviti, u istom tom periodu, potpisom jednim, smo mi kao država priznali da platimo kamate za sve vreme kad nismo otplaćivali svoje dugove jer smo bili pod sankcijama. Da. To je neshvatljivo razumnom čoveku da neko tako uredi. Znači, ne samo što uđe u tržišnu utakmicu sa nekim s kim ne može da se takmiči, već i prihvati dug koji nikad ne može da vrati. I onda je, ja koja sam, da kažem, pravnik, sam vrlo uočila zakonitost o tome, znači državna politika Republike Srbije se zasniva na konstantnom zaduživanju i vraćanju zaduženja sa novim kreditima i kada bude mala kriza, prodajom. To je pogubna politika. Ali, to je isto kao za stanovništvo na refinansiranju. Ono što sam ja hteo da kažem jeste, dakle imate pacijenta, kažem, kome je slaba krvna slika, treba da mu date neke jedinice krvi. Ako taj pacijent ima, ne znam, 2 miliona penzionera koje je neproduktivno stanovništvo, svaka čast penzionerima. Dakle, kada imate 700.000 ljudi koji rade u državnoj službi, takođe ne možemo da kažemo da je i to produktivno stanovništvo. Dakle, vi tu grešite. Odmah da vas ispravim. Da li je to problem? Nije. Uopšte ni sa penzionerima, ni sa, recimo, vi kažete neproduktivno stanovništvo. Pa onda ajde da kažemo da ukinemo javni sektor, da više nemamo škole, nemamo fakultete, nemamo bolnice, nemamo ništa. Policiju. Ako je to neproduktivno. Ne, pored korupcije sam htio da nabacim temu da nema policije. Partijsko zapošljavanje. U tom EPS-u radi hiljade ljudi koji su samo na plati, a ne rade ništa. Takođe vam i po opštinskim strukturama, kapilarno, pazite, ljudi zapošteni ne rade ništa, dobijaju platu. To je krvarenje kapilarno. Nije. Gledajte, zato što ti ljudi koji rade, oni dele dohodak sa tim ljudima koji međusobno rade. Znači, umjesto da jedan prima 1000 evra, njih dvojica primaju po 500. Prema tome, vi sa stanovišta, jeste sa stanovišta kvaliteta, jer ako treba da uradite neki posao, ako vam treba za taj posao petoro ljudi, bolje će ga uraditi troje nego desetoro. Znači, u tom smislu je to loše. Ali sa stanovišta ekonomije nije, jer ti ljudi dobijaju neki novac. Taj novac troše, kupuju. Problem je tome šta kupuju. Mi smo ovim carinama kojim smo pričali napravili da se uglavnom kupuju strani proizvodi. Ili čak i ovi naši domaći koji se kupuju da moraju inputi da uđu da bi se to nešto proizvodilo. Čak i poljoprivreda ili IT sektor o kojim se priča, u ovom 30-40% mi toga uvozimo. Znači, da bi napravili. Znači, tu je muka, tu je nevolja. A to smo mi uradili tada, 2000. godine, nakon 2000. godine, pa do 2010. 12. kada je to ono, kada je bilo. To ništa ne opravdava ove koji su sad na vlasti. Oni su mogli te stvari da koriguju i da vide, postoje načini gde to može da se uradi ako vi promišljate i razmišljate šta da uradite. E sad, došli ste do toga da recimo mi kao jedna velesila ekonomska, industrijska, imamo niže carine nego recimo Južna Koreja, Australija, Norveška ili tako. Znači, mi smo jedna ozbiljna velesila. Dakle, mi kada uvozimo nešto iz Kine, na to što mi uvozimo, mi ne plaćamo, ne plaćaju se carine, a kada se, recimo, malo parafraziram, to isto izvozi u Kini, mi kod Kineza plaćamo carine. Znači, mislim, besmisleno je potpuno. Da pitamo građane kako vi živite od svoje plate, da li živite ili preživljavate, da čujemo šta ste odgovorili, pa da komentarišemo vaše odgovore. Bez cenzure. Ko danas može? To je ja vama da postavim pitanje. Da penzije su male, a i opšta situacija u društvu je takva da sve poskupljuje. I ja mislim da danas niko ne može da živi. Zavisi kolika je. Od moje ne je teško da može
i do 20. u mesecu, kad pogledamo. A da li će ovo povećanje uticati na nešto? No, ništa, šta je povećanje? Digli paniku, povećanje, a šta je to? Na 30.000, 2.000-3.000. A kila mesa otišla 300%. Ja mogu. Pa za dve penzije da, sa jednom slabo. Sa mojom i sa suprugom da. Teško. Mogu, ali šestoko voditi računa o sveme. Inače, sve je ekstra skupo. Skoro da niko ne vodi računa o tome. Svak diže cene kako mu odgovara. Tako da za običnog građana, ja sam obični građanin, poteško. Uspevam nekako, da. Da li mislite da će ovo povećanje možda nešto da poboljša situaciju ili ne? Normalno da će poboljša. Normalno, ali i život je skuplji. Ne mogu. Kako izdržava? Radim u Novi Sad, čuvam jednu babu. Ja prababa, a čuvam babu. Dakle, mora dodatni posao? Moram, idem na posao. Prvog. Mesto dana sa kući, mesto dana radim. Inače, od penzije ne mogu platiti dažbine i ne mogu da živim. Pa recimo, pošto imam evo 40.000, pa sam živim. Umrla mi je supruga, ćerka, pa ok, sam živim u kući trosebnoj i recimo, džabe povećanja, kad su cene otišle u nebo. Sve ovo zbog Ukrajine, inflacija je ne samo kod nas, u celome svetu. Tako da, provlačim se. Ja jedan pas i dva papagajčića. Tako da sa ti 40.000, sad pošto Vučić svaka mu čast, bar dodaje, ne oduzima više. Vučić nam opet daje 12,1% sa februarskim iznosom, tako da, ali sve to samo pokriva, znate. Uzmeš iz jednog, staviš u drugi ili obrnuto, cene su već otišle i otići će ponovo. Jer čim Vučić najavi povećanje penzija, automatski kaže ovi prodavnici, mi smo cene već digli. Tako da, šta da kažem? Pa, sam bi mogao da živim. Ali ovako, ima i žena. I žena ima penziju, ovako sve to kad saberemo, mogu reći da je dovoljno, ali žao mi je što ne mogu, recimo, unuci, da svaki nedelje nešto tako malo odnesem, kupim, ili da čak i ćerki koja je sama ona majka, da i njoj nešto pomogne, kupim kilo mesa. Mogu, ali ne mogu to da radim tako. Ja mogu, pošto sam iz inostranstva, pa primam penziju. Ali teško je, veruj mi, i sa time. Kako da ne? Prvo, zato što sam završila gimnaziju, drugo što sam završila dok sam radila višu školu. Radila sam u Telekomu i imam normalnu penziju. Nemam ni penzije. Na birovu sam 16.000. I kako živite? Nikako. Kako ću živjeti sa 16.000? Još mogu, ali sama sam. Da, kad porodica dođe, onda prije toga malo štedim i tako. Bez cenzure. Čuli smo šta kažete. Različiti su odgovori, ali su iskreni. Gospođa Pavlović. Ja sam čula uglavnom iste odgovore. U pretežnom delu da je penzionerima mala penzija. To je naša životna činjenica, ali tako? Ali valjalo bi da što više mladih ljudi što češće to čuje, pa da zna da nije penzija na ovaj način na koji ljudi danas je imaju nešto na šta treba da računaju. U svoj toj nesreći mi imamo jednu srećnu okolnost, a to je da je naša država, što kaže ono što nam je dato, zaista država u kojoj može čovjek bilo šta gajiti, proizvesti i tako dalje, prevashodno od hrane, jer zaista kod nas, mislim da deo kućnog budžeta najviše odlazi na hranu i nije ideja jedino mjesto gdje se hrana može nabaviti. Iz tog razloga, meni zaista onako teško padne, ja na Novom Beogradu živim na Bežanijskoj kosi i svaki dan nastupa neka hipergradnja i možda ljudi zaista neki misle da je uspeh kupiti stan tu, doći, živjeti od neke plate i sutra od penzije. Ja zaista ne mislim tako i mislim da što više mladih generacija pre shvati da treba da ima
u državi koja definitivno ni u jednom segmentu, a kamer u ekonomskom, nije samostalna, da domaćinstva ponovo postaju što samostalnija. Da se vrate, da u toj meri ne zavise od toga da li će sutra neki tamo da njima jednim dekretom smanji penziju, a drugim da nešto neznatno poveća i tako dalje. Dakle, opet da kažem, govorimo o procesima, ovo jesu trenutne zatečene situacije, ali u smislu razmišljanja o procesima koji dolaze, ja sam za to da što više nas nešto samostalno radi, proizvede bar za hranu, a ako zna nešto od zanata još bolje, znači što manje oslanjanje na državni aparat koji radi definitivno na određenim ekonomskim principima koji su neodrživi na duge staze. I to je potpuno jasno. Gospodine Iliću, komentar na anketu. Meni se dopalo optimizam ovih naših starih građana, sugrađana ili građana Srbije, gde ne vidim da neko ozbiljno kuka i dima jed, što je jedna fenomenalna stvar, verovatno i generacijski vezana. Meni se to dopalo. A to da penzioneri mogu da žive ili ne, generalno govoreći dok ih je dvoje, još i nekako. Kada ostane samo jedan, onda je to apsolutna katastrofa. Penzije su kod nas niske, zato što je minimalna cena rada niska i zato što je niska minimalna cena rada, onda bezrazložno. Znači, to je bitno i važno, to je o onom neznanju. Znači, ona je bezrazložno niska, onda i cena rada, jer ona je osnovni generator rasta, pre svega uplate poreza i doprinosa i u fond PIO, i onda su uplate male u fond PIO. Druga stvar, ovo što je gospodin Pajović pričao, ovi iz MMF-a vrše pritisak da se smanji učešće iz direktnih davanja od strane budžeta da bi se isplatile penzije. I onda vi dolazite u situaciju da zbog jedne loše odluke, a ta jedna loša odluka je niska minimalna cena rada, praktično trpe i 1.600.000 penzionera i verovatno jedno, ne znam, 350.000 direktno građana koji imaju minimalnu cenu rada, a verovatno i oni građani koji su jako blizu tu. I zbog toga, zato što mi, generalno govoreći, reforma penzionog sistema mora da se uradi, jer na ovaj način ćemo samo dolaziti u poziciju da ćemo produžavati rok za odlazak u penziju i da će nam penzije biti na nivou niske socijalne pomoći, a ne realno nekog uplaćenog, zarađenog novca i ostalo. Gospodine Pajoviću, komentar? Pa šta da kažem, narativ koji smo čuli od anketiranih, ja taj narativ slušam već decenijama, kad god pitate penzionere, oni prepričavaju jednu te istu priču, ali kod jednog od anketiranih postoji nešto što provejava, samo je jedan to spomenuo, a pretpostavljam da to i kod drugih na ovaj ili onaj način provejava, a to je jedno političko gledište da određena neka osoba tamo spomenuta, koju ja neću sad lično da spominjem, njima nešto daje da bi oni mogli da prežive. Da li im daje svog džepa? Ista ta osoba šta radi? Tovari ovu Srbiju javnim dugom i od tog javnog duga uzme nešto, podeli ljudima koji jedva preživljavaju, da bi na taj način kupovao što socijalni mir, što biračko telo. Ovi ljudi koje smo sad slušali, koji su uglavnom nezadovoljni time, oni će vam biti sutra na biračkom mestu prvi u 7 ujutru kad se biračko mesto otvore. A dalje neću da komentarišem. Dobro, reklame, a onda treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure, život na kredit. Hajmo da vidimo zapravo kako taj život izgleda kad ga spustimo na individualni nivo. Želim da pričamo o prosečnoj plati, želim da pričamo o potrošačkoj korpi, želim da pričamo o toj medijani, dakle ne ono što nam se servira kroz statističke podatke, nego zapravo kako živi prosečan Srbin. Poslednja konferencija za štampu predsednika je obilovala nekim ekonomskim podacima, gde je on govorio ne možete jedan podatak ako vam ostali nisu adekvatni da ističete jer pravite pogrešnu sliku. Hajmo da pravimo pravu sliku. Dakle, šta je prosek? Kako prosečan Srbin u 2022. i 2023. živi? Prosečan Srbin je zaposlen i ima određenu platu koja ne prati nikakve rastove cena. Što znači
da svako minimalno povećanje, kao što je, na primjer, to cena benzina, na neki način uvećala neke druge robe na račun tih transportnih troškova, a onda kad se vraćala, da li je neko vratio cene? Ne, niko nije vratio cene. Sutra će se to desiti ako dozvolimo da se proda EPS, onda će cena struje, isto i njene oscilacije, tako da utiču. Cene u Srbiji definitivno ne prate tokove, a uz to jako puno ljudi je zaduženo, delom, na primjer, u aktivnim kreditima, a mogu vam reći da je veliki broj stanovnika zadužen na način da je već u docni. I ono što bi želela da gledaoci čuju i shvate je sledeće. Taj mehanizam koji Narodna banka sada radi je užasno opasan po bar trećinu stanovnika Republike Srbije, a to je to podizanje referentne kamatne stope. Naime, mi smo u Srbiju uveli zakon sa izgovorom da je takav zakon u Evropskoj uniji, da je definisan u dve direktive o zateznoj kamati, koji definiše da zatezna kamata iznosi 8% poena plus referentna kamatna stopa Narodne banke Srbije. Da podsjetim, 1993. godine Republika Srbija je ukinula član 401 stav 2 zakona o obligacionim odnosima, koji je rekao da kada zatezna kamata dostigne nivo glavnog duga da prestaje teći, što znači nikada ne možete više dugovati za kamatu nego za glavni dug. To kod nas od 1993. zbog hiperinflacije ne postoji, mada bi sada ga apsolutno trebalo vratiti. I šta se onda trenutno dešava? Znači, sigurno trećina stanovnika grca zbog mjera Narodne banke Srbije, koja ne razmišlja da podizanjem referentne kamatne stope, koju radi iz potpuno meni apsolutno nelogičnih razloga, to će ekonomisti bolje objasniti oko inflacije, tražnje i ponude, ona istovremeno apsolutno ubije i ono malo, jer uglavnom, da kažem, su ti niža primjenja su i najosjetljivije na takve promjene, njima je bukvalno 1000, 2000, 3000 povećanja, znači mnogo, njima je svima dug enormno uvećan povećanjem te kamate, a kažem, laž je i potpuno je neistina da takav zakon postoji u Evropskoj uniji, jer te dve direktive, ja sam detaljno pronašla u obrazloženju predloga zakona i našla te direktive, izdvojila ih, pročitala detaljno, se odnose samo i isključivo na komercijalne transakcije u okviru Evropske unije, i to samo iz razloga da ne bi sad Lidlo iz Nemačke morao, ne znam, Lidlo u Italiji da pritiska, nego da bi ta jaka i visoka kamata opominjala. Takve zatezne kamate apsolutno nemaju zemlje Europske unije, niti su imale ovako velike kamate na kredite. Kod nas, prosječan građanin je imao veliku kamatu na kredite, plus indeksirano, plus mu banka nezakonito to u jednom periodu kapitalizovala sa zateznom kamatom, pa na to zateznu kamatu. Dakle, vi imate sigurno veliki broj stanovnika kod nas u državi, koji se nalaze u permanentnom dužničkom ropstvu. Pošto sam ja bila deo ljudi koji je aktivno učestvovao u tom problemu švajcarskih franaka i rešavanja zbog tog kredita, ja moram još jednu stvar da osvetlim, a to je, taj segment materijalni je jedan segment. Ti krediti u švajcarskim francima, kao što su sad ove zatezne kamate koje guše i dave stanovništvo Republike Srbije, su jedan deo novac, ali one utiču na to da se ljudi osjećaju loše, da dobijaju razne bolesti, da se deca ne rađaju. Zato sam ja rekla da su posljedice koje su financijske, pa mi ćemo ih najlakše sutra nekim novcem možda ili vraćanjem, ali ne financijske posljedice. Vi ste istekli da je neophodno nadoknaditi i materijalnu i nematerijalnu štetu. Tako je, i nematerijalnu štetu koja je trenutno maltene na nivou. Pa zašto bi to neko plaćao? A zašto bi neko plaćao? A kako su se to ljudi osjećali? Koje su to? Imalo jedno istraživanje u Španiji. Kod nas, nažalost, niko to nije uradio, jer kod nas se može uraditi samo što neko finansira. A ti USAID-ovi, GIZ-ovi i tako dalje, oni samo finansiraju istraživanja koje njima trebaju da bi prikazali nešto za neku radnju. A niko ne analizira nešto što zaista nama, koji ovdje živimo, treba. A to je upravo bio uticaj te prezaduženosti na zdravlje stanovništva. Koliko uopšte na godišnjem nivou nama odlazi isto novca nepotrebno na lečenje bolesti, od kojih zaista mnoge nesporno imaju svoj koren u tome što se ljudi osjećaju loše, jer rade
ono što mogu, što znaju, imaju tu platu i opet ne mogu da uspostave, pa se onda brakovi pucaju. To ima jako puno posljedica. Dakle, mi kad pričamo o tim svim segmentima, to je novac u jednom segmentu, ali to je daleko šira slika. Iz tog razloga kažem, jako je loše to što radi Narodna banka. Ne samo što ništa ne postiže, ona sprečava inflaciju, tražnje, niko novac i ne traži, niti ga banke daju, jer podižu kamate, a s druge strane, najugroženije slojeve stanovništva davi u dugovima. Da ne kažem da su s toga uglavnom ti dugovi u dobrom delu nezakoniti. Ja nikada skoro da nisam videla obračun banke tačan. Uvijek je bila neka greška i to u korist banke, ali kod nas ljudi imaju i prosto malo nelagodnost i da odu čak od advokata, jer misle su sad to ne znam koje cene i tako dalje. I u ostalom, i advokatura kao profesija je pretrpela u ovoj državi jedan ozbiljan napad da bi se promovisali notari i izvršitelji kao neki spasioci sistema. Evo sad, posle toliko godina, možemo da vidimo i to kako je sprovedeno i zašto se, da kažem, odrazilo loše i zašto neko danas, kada nasleđuje stan, plati 80.000 dinara nekom notaru, a pre je plaćao 10.000, čak i manje opštini. Tako da kada smo pričali, ja se isto slažem sa gospodinom Ilićem u pitanju korupcije, da je ona suštinski vrlo često korištena kao izgovor, ali zaista da mnogo, kada bi mi zaista te analize dubinski vršili i kada bi na kraju izveli te cifre da budu matematički izražene, da bi udeo toga bio daleko manji nego šteta koja se nanosi kroz mnoge druge radnje koje se čak kasnije ne analiziraju. I, na primjer, zamislite samo koliko bi naši budžeti bili puniji i opštinski i republički da overe ugovor o nepokretnosti opet vrši sud i da on prihoduje kao republika, odnosno da overe vrša koje nisu nepokretnosti notari. Ovi, izvinjam se, opštine. Jer nije notarima dao sigurnost to što su ni notari, nego sistem elektronski koji može apsolutno da koristi svaki sud. Tako da mnogo je načina na koji mi možemo da poboljšamo naš položaj, ali to svakako nisu načini postupanje po instrukcijama koje mi dobijemo od MMF-a, što je očigledno jedina politika koja se sprovodi. Kad sam rekao korupcija, znači ja sam, i kad sam rekao ovaj neproduktivni deo, samo sam ukazao da država treba bude jeftina i treba da bude efikasna. Se bori se protiv korupcije i da ne radi isti posao, ono, dva zaposla. Ne, država treba bude efikasna. Jeftina ne može da bude ako je efikasna. Mm-hmm. To oko god priča, taj laž. Nema jeftino, a dobro. To ne postoji. Znači, kad odete kupite Mercedes, vi ste ga preplatili, ali ste platili nešto dobro. Kad odete da kupite, eto, ne znam šta bi stavio, meru, nešto loše, onda to jednostavno nije to. To je jednostavno jeftino, a dobro i efikasno, to ne postoji. Ako ću kupiti, znači, državna administracija, ću kupiti jeftinije nego da ga kupim ovde kod preprodavca. Ne, znači, državna administracija, vi treba budete racionalni i da kupujete to što treba da kupite, jeftinije, ako možete ovu čašu da kupite ovde jeftinije nego ovde, to treba da uradite, a ne da ostanete bez čaša. Ajmo na ekonomske parametre. Dakle, prosečna plata, minimalna cena rada, potrošačka korpa. To su nam teme za ovaj deo. Pa znate kako, ja sam, mislim, jedno desetak godina napisao jedan članak za Danas i hteo sam na taj, s tim bizarnim naslovom da malo potaknem ljude da razmišljaju. Zvao se Koliko koštaju punjene paprike. I to je bilo deseta godina, ja mislim, možda nema punih deset, ali tu je. I izračunao sam koliko koštaju punjene paprike da se spreme. I da pod pretpostavkom da jedna tročlana porodica jede samo paprike 30 dana i 3 puta dnevno, a otprilike je trebala negde oko 2100 dinara dnevno, odnosno 63.000 dinara mesečno. Kada se na tome dodaju troškovi infostana, režije, telefona, troškovi transporta, troškovi obrazovanja, garderobove, higijene i ostalo, došlo se do toga da treba dođete negde oko 120.000 za onu porodicu koji nema kredit ili ne plaća kiriju u smislu stana. Znači, to je bilo pre desetak godina, to je verovatno sada oko 200.000, ako ne i više. E, to je toliko koliko porodici treba.
I sada, malo pre smo pomenuli, kad imate minimalnu cenu rada, ja ne znam koji je idiot to smislio tu minimalnu potrošačku korpu, imajući u vidu da ona jednostavno ne znam šta predstavlja. Kada bi neko gledao strukturu, to je otprilike ovako jedan limun... Predstavlja političku kategoriju. Ne možda predstavlja ništa. Ja ne znam, žal Bože, papira, to koje je neko in vremena koje je potrošio to da to sastavlja. To je zamlaćivanje javnosti. Jedan limun trošlana porodica mesečno. Jedan, koliko mesa? 200 grama, verujte, ja mislim da je na nivou 20 ili 30 grama po obroku, otprilike je tako. Mesa i mesnih prerađevina. Znači, znate, kada vi, ja pošto nisam sitan, što se kaže, ima me, i kada odete kod lekara i koji vam kaže šta bi trebali da jedete, i on vam kaže treba da jedete da bi mršavili, znači 150 grama mesa i 300 grama povrća. Kada bi tako sastavili potrošačku korpu, verovatno bi ona samo za hranu bila 120.000 dinara za trošlanu porodicu. Mislim, kažem, pričam da mršavite, a ne da, znači, ne da se gojite ili da budete zadovoljni nešto preterano. U minimalnoj potrošačkoj korpi, recimo, nema bureka uopšte. Nema. Znači, u prosečnoj, koja je kao, ohoho, imate pola kilograma bureka za trošlanu porodicu mesečno. Mesečno? Mesečno. Imate, recimo, za obrazovanje 100 dinara, 120 dinara. Za obrazovanje. Imate za, recimo, zdravstvo 1000 dinara, oko 10 evra. A to je prosečna ili minimalna? Prosečna, tako? Minimalna. To je minimalna. Milna, 120 dinara. Mislim da je za zdravstvo oko 1000 dinara. Da je, recimo, za hotel, za letovanje i ovo, otprilike 800 i nešto dinara mesečno. Znači, imate otprilike 100 evra godišnje da trošlana porodica izlazi u restoran da se letuje ili već šta, ekskurzije za decu ili već šta god je. Znači, to su struktura ishrane koja je tu navedena. U minimalnom potrošačkoj korpi ja slobodno mogu da kažem da su oficiri u koncentracionim logorima za vreme Drugog svetskog rata imali kvalitetniju ishranu nego što je predviđena minimalnom potrošačkom korpom. Ni prosečna potrošačka korpa nije ništa bolja, ali ajde kažemo da je prihvatljiva. Koliko ona iznosi? Ona iznosi sada, pa verovatno oko 80.000 dinara. Verovatno, pošto je minimalna već oko 50. Ja mislim između 82 i 86.000. Moguće. Znači, to se cene se menjaju, tako da vi ne možete to, pričamo, a čak i ta je nerealna. Potpuno nerealna. Jer tu ne potpadaju troškovi kredita, stanovanja i ostalo koje vi morate da platite, ili kirije, ili već šta god. Znači, hoću da kažem da bi vi, da jedan od uslova da bi Srbija išla napred, odnosno da bi građani Srbije mogli da žive, odnosno najbolja mera da li je Srbiji dobro ili nije, to je populacija i depopulacija stanovništva. Dugoročno gledano, ako se stanovništvo iseljava, ako stopa nataliteta pada, nema mi šta da govorimo da li je dobro ili loše. Znači, to je kraj priče. To vam je lako s papir, ubacite, to je to. Znači, gledano, znači, ako vi ne rešite problem minimalne cene rada, odnosno niske cene rada uopšte, a minimalna cena rada je tako koja generiše to, ne može od Srbije biti ništa. Znači, naprosto, a pri tome bezrazložno su niske cene. Znači, ljudi se plaše. Ja sam u jednoj emisiji svojevremeno donosio šta je struktura minimalne i prosečne potrošačke korpe i došli smo do toga da 80% tih proizvoda koji su sadržani tu može Srbija da proizvodi. Ili proizvodi ili može da proizvodi. Znači, a one ih uvozi. One ih uvozi ili nešto malo proizvodi. Šta hoću da kažem? Kad kažem malo, prosečno potrošnja po glavi stanovnika mlečnih proizvoda u Srbiji, mleka i mlečnih proizvoda, je bila, recimo te podatke, oni su verovatno stari, ali ne toliko stari da ne mogu da se koriste, negde je bila oko 80 litara, 80 kilograma godišnje. U Evropskoj uniji je to 320. Znači, 4 puta. I sad možete zamislite, onda se mi budimo što su nam cene visoke po radnjem i naravno, bezrazložno se to diže, mogu i da objasnim zašto se to dogodilo. Vi, prosečna kupovina jednog potrošača kad uđe u prodavnicu je negde na nivou 4-5 evra. U Italiji je recimo to 40-50 evra. Znači, 10 puta više je prosečna. Plus, ima 10 puta više stanovnika. Znači, vi imate 100 puta što se kaže
veću mogućnost da zaradite u Italiji nego u Srbiji. I onda su zato cene u relativnom smislu kod nas u radnjama više za bilo šta, pa čak i za tu hranu, u odnosu na, recimo, Evropsku uniju. Odnosno, gde smo mi mogli to da sprečimo? Znači, ovo što je Jelena malo pre rekla. Mi imamo uvezenu inflaciju. Svi pričaju, političari, guvernerka, i što je fakat tačno. I vi se protiv uvezene inflacije, znači, koja je troškovnog karaktera, znači, jel je to trošak neki koji neko uvozi, branite mehanizmima da lečite inflaciju tražnje. Smanjenjem novčane mase, povećanjem referentne stope, kamata i ostalo. Pritom, to je isto, vi ste, ja kažem, lekar, da ja dođem, imam problem sa srcem, i ti kažeš, kuk da ti operiše, ortoped, i to će da fercera sve. Znači, prosto je besmisleno. Zato sam rekao da je neznanje naš najveći izazov. Mi smo na tu uvezenu inflaciju, mogli smo da rešimo problem, delimično, da se ona ne oseti ovoliko. E, ali međutim, šta smo mi uradili? Kada je krenu energenti da rastu, energenti, pošto je struktura naša potrošnje takva da učestvuju jeftini proizvodi u prosečnoj potrošnji, a to je pre svega hrana. Kada vozite jeftine proizvode ili sirovine za jeftine proizvode, transport, odnosno skok cene energenata, mnogo utiče na te cene. Da vozite dijamante, pa ne bi vas zanimalo. Košta 20 miliona evra ovaj transport, pa ne transport, nego tovar, pa da će bude 2, 10, 15 hiljada evra, ništa vas to ne zanima. E, ako vozite vodu koja košta 2 hiljada evra šleper, onda vas, ako šleper skoči sa 2 na 4 hiljade, jako mnogo interesuje. E, to je struktura potrošnje koju Srbija ima. I vi, ako to znate, ako se bavite time, vi se kažete, aha, dobro, šta bi ja trebao da radim? Ja bi trebao da sprečim fluktuaciju cene energenata. Pre svega da bi obezbedio neku stabilnost cena i još važnije da uništim inflatorno očekivanje ili da ih smanjim. A šta je država mogla da uradi? Ne samo sada, to je mogla da uradi 10 godina ranije, 20 godina ranije. Da uvede, a pošto imamo akcize i u strukturi cene energenata, benzina, nafte i ostalo, veći deo uzima država. Preko akciza, poreza na... Oko 50%. PDV, više od 50%. I više. Više. Država je trebala da uvede mehanizam akciza, gde se akcize kreću obrnuto proporcionalno kretanje cene energenata na berzama. Pa znači, kad nafta ide gore, vama akcize padaju. Kada nafta ide dole, vama akcize rastu u ceni. I na taj način vi stabilizujete cenu. I uništite mogućnost da dodatno doprinesete uvoznoj inflaciji i da dodatno doprinesete inflatornim očekivanjima. I šta se desi? Evo, posle godinu dana gotovo je cena dizela i cena benzina ista kao što je bila pre godinu dana. Znači, država bi na kratak ili srednji rok zarađivala isto, ali bi sprečila pojavu inflacije. I jednostavno to se ne bi osetilo. Znate, ali to su stvari o koji treba da vode računa ovi koji vode državu. Nažalost, i profesori koji bi trebali da se bave tim, a izlaze u javnost, se ne bave. Skoro je bila profesorka, sad je u penziji, ajde, neću da je pominjem, pošto nije tu, ona je ismejavala našu državu, odnosno vlast, kao kako je to uvezena inflacija 10%, a kod nas je 15 ili 16%. Neće biti da je samo uvezena. I u redu je, to je tačno, ali vi mjesto da kažete, da objasnite ovo što sam sad rekao, o strukturi potrošnje i kako se utiče, ne, to je zato što smo davali novac penzionerima, mladima i ostalo. Znate šta, odnosno priča o inflaciji i tražnje, da je to uticalo. Rekao sam vam, novca u Srbiji nema dovoljno, mi smo anemično društvo već 30 godina. I to što smo malo dali, ne da nije moglo da utiče, to je pogrešna mera, da se odmah razumemo, trebalo selektivnije siromašnjima, a ne linearno da se daje, to nije sporno. Ali to nije uticalo na inflaciju, na inflaciju su uticale ove stvari. I vi ste morali da se bavite time, a ne da se bavite ono, da pričate ko student na prvoj ekonomiji, to onaj loš koji se bori za šesticu. A izlazite kao profesor da pričate o tome. Gospodine Pavoviću, upravo ste, rekli ste da je potrošačka korpa i minimalna cena rada zapravo politička kategorija. To su političke kategorije, da. Politike kakve? Politike zamazivanja očiju, bacanja magle ili bacanja dimne zavese. Ja moram da naglasim zaista da mi je danas u studiju jako prijatno da sedim sa dva sagovornika sa kojima sam skoro apsolutno saglasan.
moj kolega je bukvalno govorio onako kao što bi govorio ja. Znači, ne bih mu ni oduzeo, ni dodao jednu jotu. Ali bih jednu stvar samo, pre nego što odgovorim, mada sam relativno već odgovorio na vaše pitanje, dodao jednu stvar koja kumulativno podržava, zapravo jedan kumulativni podatak koji podržava sve što je kolega rekao, a to je koliki je zapravo spoljnotrgovinski bilans Srbije, mi to nismo rekli danas. Da. Ja sam u ličnom razgovoru sa gospodinom izneo taj podatak koji je zvaničan. Znači, nije to moja lična špekulacija. On je u ovoj godini iznosio 13 milijardi evra. Da li možete da zamislite? Znači, Srbija u spoljnoj trgovini... Šta znači taj podatak? To znači da Srbija u spoljnoj trgovini gubi između onoga što prodaje i što kupuje 13 milijardi evra. Znači, iz ove zemlje upravo takvom idiotskom politikom. To je Miroslav Labus o kojoj smo pričali, to je to. To je direktna posledica. To je direktna posledica. Ja samo hoću da iznesem kumulativni podatak koji govori kojim se brzinom u propast ide. Danas neće ovi državni statističari da daju kumulativni podatak, već su sad počeli da ga iznose isključivo na mesečnom nivou, da se vlasi ne dosede, da to zvuči malo slabije. Pa kažu, znate, u maju je trgovinski deficit iznosio negde oko milijardu koma jedan. A vi to pomnožite sa 12. A mi u suštini, ako vam daju podatak u maju taj, otkud mi znamo kakav će on biti u decembru? U decembru možda mogu da budu i 2 milijarde. Jer još nije se skupa. Već, kažem, to je negde oko 13 milijardi novca koji izađe iz zemlje kad se vodi takva idiotska politika spoljne trgovine. Nama su, znači, vrata širom otvorena za jeftinu i brojnu stranu robu, a u državi se praktično ništa ne proizvodi. Ili se proizvodi jako, jako malo. Jako malo. I to ne vodi nikuda. Jer budžetski deficit, recimo, koji, ajde da kažemo, neka je u godini 2 i 3 milijarde, oni koji rukovode, pod navodnicima rukovode, nadomeste time što uzmu kredit, povećaju javni dug i stalno pričaju kako je udeo duga u BDP-u nešto 55%, to nije strašno, MMF dozvoljava do 65%, znači razbaškarite se, možemo mi još ono da se zadužujemo bez problema. Ali niko se ne fokusira na ovo o čemu smo kolega i ja govorili, da ogroman novac izlazi upravo trgovinskim bilansom, negativnim spoljno trgovinskim bilansom. 13 milijardi, to su strašne stvari. To su strašne stvari. To je možda nešto najstrašnije. To je čak i, po meni, strašnije čak i od ogromnog javnog duga koji je prešao, valjda 33 milijarde. Ne mogu tačno da kažem, tu je negde. Kad smo kod javnog duga, predsednik se pohvalio da je on i dalje na 55% BDP-a i da je stabilan i da se ne može... Ako kurs bude ovakav još narednih 10 godina, mi ćemo da stignemo i da nam je 40%, nikakav problem nije. A da lažiraju BDP. Ne, pošto se BDP obračunava u dinarima i onda se podeli sa fiksnim kursom i onda vi na taj način dobijete sliku koja ne pokazuje realno stanje. Naravno. Ne pokazuje realno stanje, odnosno dođete do toga da vam BDP u evrima mnogo više porasto nego što je realno porasto. Ali ajmo, glavna teza, što kažemo, događaj i procese, glavna teza ove vlasti pa i tog obraćanja predsednika, jeste da mi sada živimo bolje, značajno bolje, nego 2012. godine. Jer je on stalno upoređivao ove parametre koje su trenutno aktuelni sa parametrema iz 2010. 2012. neki su bili 2014. godine. Stoji li ta teza? Da li je to ono inercija vremena da naravno kada je mir da živimo bolje, ali da li živimo značajnije, bolje i da li je to zapravo ono čime vlast treba da se hvali? Naravno da ne. Na delu je ovde kod nas nešto što bi se zvalo održavanje usta iznad vode. Ali, ja se večito fokusiram na te makroekonomske pokazatelje i na ono što država radi i daće dugoročne rezultate. Mi i dalje imamo priliku da se zadužujemo kod tih međunarodnih političko-finansijskih institucija. Stalno insistiram na tome da su one političko-finansijske, a ne finansijske. One su političko-finansijske, to je veoma bitno. I zahvaljujući tome da se budžet održava tako nekako u
da kažem, uslovnoj ravnoteži. Da ono što se pojavi kao budžetski deficit, to se popuni nekakvim zaduživanjem. Ali sa druge strane, imamo onoliki odliv, kao što sam rekao, novca, pa zatim imamo odliv novca iz dobiti stranog faktora koji posluje kod nas, koji takođe odlazi nekuda, ne ostaje ovde kod nas. Znači, taj novac se ovde ne vrti. I u dugom, onda zatim, kao što sam vam napomenuo na početku emisije, mi imamo odlazak našeg porodičnog srebra i to će se tek dodatno u narednih, recimo, 2, 3, 5 ili 10 godina našim ekonomskim neprijateljima se očigledno mnogo ne žuri. Mnogo im se ne žuri. To će se onda reflektovati, kažem, u nekoj budućnosti koja je iza nas dogledna. Da li će to biti 2, 3 godine, da li će oni uspevati da održavaju ovako stanje još godinu, 2 ili 3, ja to ne mogu tačno reći. Vidjet ćemo, gospodine Iliću. Recite. Decenija, 2010. 2020. 2012. 2022. Uopšte, da li je to realna usporedba? Pa znate kako, prvo je jako teško da vi izmerite da li se živi bolje ili ne. Ovako, do ove godine bih mogao da kažem da se u nekom malim stvarima, u pomacima živi bolje. Neke strukture potrošnje su se promenile kada računate koliko je skakala minimalna cena rada i ostalo, skakala, mislim, rasla. Nije skakala nikad. Ali zaključno sa ovom godinom sada, prethodnom, a i ovom sada koja dolazi, svi ti efekti, ako ih je bilo da se živelo bolje, će nestati. Tu nema Boga. Mislim, sa mehanizmima, znate vi, ako hoćete živite bolje ili drugčije, morate da menjate mehanizme. Ako ih ne menjate, ne može biti bolje. Šta hoću da kažem? Da bi uporedili, vi bi trebali da uzmete minimalnu potrošačku korpu, koliko je bilo 2012. struktura, pa cena toga, da izračunate, pa uzmete sada tu isto, izračunate i da vidite gde ste, šta ste u odnosu na primanje i zarade. Ovako je jako teško. Vi ćete reći u evrima oni zarađuju više, minimalna cena rada je veća nego tada. Znate, i sve tako, ali da bi jedna mera koju država donese bila dobra, ona mora da bude doneta, da bude u ispravnom smeru, a recimo govorili smo koliko su sve ove mere bile u pogrešnom smeru, znači mora da bude ispravnog intenziteta, znači ništa meni ne znači ako ti povećaš minimalnu cenu rada 14%, a cene odu 50%. Shvatate, ništa mi ne znači. Bolje da nisi povećavao, da mi ne govoriš. To je isto kad vaš neko treba da vas plati, da ne kažem časti. I onda kaže, evo, platit ću te, ne znam, 100 evra, a ti treba da dobiješ 1000 evra za to. Bolje ću da ti radim za džabe, da ne bude da si me platio. I treća stvar mora da bude u pravom momentu. Ako zakasnite s nekom merom, ona će dati neke efekte, ali nisu dovoljno dobri. Šta hoću da kažem? To su sve stvari zašto ćemo mi živeti loše. Već prošle godine imali ste pad građevinarstva oko 10%. Nominalno ste imali manji broj prodatih stanova. Znači, broj volumen je možda bio veći, ali je nominalno bio, zato što su skočila cene stanova, ali je broj stanova bio manji. Imajući u vidu da skače Euribor, odnosno rate kredita, odnosno da cena kredita skače, imajući u vidu da naša dijaspora ne može da završi poslove tamo zbog kojih bi se vraćala ovamo, kao što je bilo recimo poslednji kvartal prošle godine, ne o prošle, preprošle godine, samo iz Vancouvera i Toronto je došlo 1150 naših porodica. Tih 1150 porodica je kupilo 100.000 kvadrata. Tih 100.000 kvadrata, taj impuls na tržištu je se registrovao kao 500.000 kvadrata. I zato je cena stanova krenula krajem prošle godine i da raste, i da ne obrazlažem zašto još. Znači, pošto je stalo tržište na zapadu, nekretnina, zbog ove krize i ovoga, stalo, oni ne mogu da završe, oni ne mogu da dolaze. Znači, vi imate dva inicijalne impulsa. Jedan je od dijaspore i jedan je od kredita. Krediti, objasnio se, ne može, dijaspora. Kada stane građevinarstvo u Srbiji najviše vuče rast društvenog bruto proizvoda.
Znači, sve rade. Rade ti radnici koji rade, oni troše prodavnice, novac u prodavnici, plaćaju račune, deca kupuju, ako zarađuju bolje, a zarađuju, bolje su zarađivali. Proizvodi se građevinski materijal. Proizvodi se građevinski materijal, arhitekte zarađuju, drugi projektanti zarađuju. Znači, jednostavno, troše novac po kafanama kad se ugovora posao. Plaćaju se advokate, su se loše ugovorili i poslovi i ostalo, šta god. Znači, jednostavno, dešava se nešto. Građevinarstvo je jako zahvalno, jer ima jedan dinar kada se uloži, 12 puta se obrne. Ne znači da se 12 puta zaradi, ali 12 nekih učesnika može tu da izvuče neki novac, manji, veći ili već šta god daje. Pošto je to zvanično prodatak, pri tome to vam se dešava kada cene nekretnina idu gore i rastu. Da vam tada pada građevinarstvo, što je prilično... Direktor Zavoda za statistiku, gospodin Kovačević, je izneo jedan podatak, onda ćemo posle reći šta je i on uradio, šta će da se odrazi. Rekao je, palo je građevinarstvo, palo je energetika, znamo da je onaj problem sa EPS-om bio, pala poljoprivreda loša, neke grane industrije su pale i... On kaže, a imamo rast društvenog bruto proizvoda. Gledam kako može, čoveče Bože, kako možda imaš. Pa, kaže, i ovi ga pitaju, pa od čega je, šta je? Pa, rastu vukle usluge. Znate, obično je kada krene kriza, usluge su stvar koja ne raste i cene usluga se tada ne menjaju. Zašto? Zato što kad vi zidate kuću, vi morate potrošiti neki materijal. Kada proizvodite nešto, morate potrošiti. A kad u uslugama vi prodajete svoj rad, pa svoj rad može da pritrpi kad naiđe kriza. Obično usluge nisu te koje rastu, koje vuku, ali ne znam. Ali znate kako, društveni bruto proizvod je jednostavno prilično, kako bih rekao, kategorija koja možda bude i ovolika i onolika. Recimo... Ma, treba napraviti distinkciju između onoga što donosi realno i ono što ne daje realno. Ali dobro, to je između realnog sektora i usluga. Slažem se, ali svi ga mere tako, pa... Mere ga naopako, namerno naopako, ga mere. Sve naopako se ga namerno mere. Ali takav naopaki BDP je... Recimo, pošto znamo da su cene zakupa skočile prošle godine. I sad znamo da su skočile, znači došli Rusi, zbog čega nije ni bitno, skočile su Rusi i Ukrajinci i skočile su cene zakupa. I sada, zato što su skočile cene zakupa, to se jako odrazilo na naš društveni bruto proizvod. A evo kako. Znači, stan u kome vi živite, nezavisno od toga da li ga rentirate ili ne, nego vi živite u njemu, ja živim, neka zamišljena renta ulazi u društveni bruto proizvod. I sad možete zamisliti, recimo, 2 miliona nekretnina. Potpuno imaginarno. Naravno, imaginarno. Iako ga ja ne rentiram, naravno, ja ga koristim. Naravno, ne dobijete nikakav prihod, ali to ulazi, jer vi, to neka zamišljena renta. I sad, pošto su rente skočile, jel? Onda, kažemo, sada ima 2 miliona nekretnina i rente su skočile, recimo, za 100 evra, negde su i više, ali ja kažemo za 100 evra, to je već, dođete do 2 milijarde evra i skoče društveni bruto proizvod 3%, ni luk jeli, ni luk mirisali. Čekajte, kolega, vi znate šta su sve po novotarijama uneli u BDP? Znam, recimo, ulazi zarada od trgovine narkoticima. Narkotici, kriminal. Prostitucija. Ulazi u društveni bruto proizvod. Mislim, to svi tako radi. I onda koliko ga ovde pravi budala. I pružanje usluga. Da, da, ali evo što, mislim, to je neka vrsta usluge, jel? E, i sad, ali vidite šta hoću da kažem. Problem je u tome što... Date seksualne usluge, to se beleži. Ja sam u jednoj emisiji gospodina Kovačevića, upravo da ga čikam malo, pitao, ajde recite mi koja je formula društvenog bruto proizvoda, pošto ste vi direktor Zavoda za statistiku, potpisujete statistički godišnjak svake godine, po logici stvari, pri tome se on hvalio da je najbolji makroekonomista u Srbiji. Koji je matematičar, inače, što je apsolutno nemoguća stvar. Znači, matematika i ekonomija nemaju nikakve veze. Znači, o, hvala gospodu Bogu da to neko javno kaže. Posebno su štetu napravili oni koji misle da u ekonomiji može sve da se izmeri. Ekonomija je društvena nauka. I bilo koja formula koja se smisli je možda primenjiva na nivou mikroekonomije. Matematizovani modeli gotovo nikad nisu primenjivi. Da, na nivou makroekonomije zaboravi. Ali, nezavisno toga, vidim ja vrda čovek, što se kaže i neće da kaže. I na kraju kaže, to je razlika između outputa i inputa. Pa mislim, dobro, ok, recite mi šta su inputi, odnosno šta su outputi,
I to, pa vidim, ja vam Vrda govori, to je i onda kaže jednu formulu koja je odomaćena, da je većina ekonomista to koristi, da je društveni bruto proizvod jednak finalnoj potrošnji plus investicije plus razlike između uvoza i izvoza. Ima i tamo neka korekcija zaliha, ali to je beznačaj. I svi to koriste. I vi sada kada slušate i naše političare i naše velike stručnjake, svi kaže, učešće investicija. Znate, to je bitno što gura društveni bruto proizvod. Znate, investicije strane su dobre. Ovo što se da vlast hvali, je li to i dobre, i ovi profesori koji idu na Koponik, i to, evo sad će to blizu, ali je problem sa privatnim investicijama. Znači, malo se tu ulaže. Da ne objašnjam, zašto bi biti ulagao kad tražnje pada, kada su restriktivne monetarna politika, kada imaš sva živa ograničenja i štetu, zašto bi ti nešto ulagao u bilo šta? Pa neću da ulažem na takvo tržište. E, i sada, samo da vam kažem, ja kažem njemu, to je pogrešno, i on mi na kraju kaže, tu rekao, to je pogrešna formula. On kaže meni, kako pogrešna formula? Pa rekao, svi vi pričate da nam je društveni bruto proizvod, recimo, pre 2010. rastao na bazi rasta uvoza. Pa dobro, u redu, ako društveni bruto proizvod rastao na bazi uvoza, a u formuli vi prikazujete da je izvoz plus izvoz manje uvoz, pa ako je uvoz veći, onda društveni bruto proizvod mora bude manje. Pazite, to niko od profesora, od ovih koji se priča o tome, neće da govori. Jedina formula, koja je jedina ispravna, da se izračunava društveni bruto proizvod, se sastoji od novostvorena vrednost, a ona se sastoji od plate, profita i amortizacije. I to je kraj priče. Šta je nevolja? 2015. godine je taj obračun potpuno izbačen iz statističkog godišnjaka. Tako da ovi ljudi koji sada mlađi dolaze i koji bi hteli da se bavi, da nađu neke uporedne podatke od 2015. godine, to više neće moći. A to je datum kada je on postao direktor. Pričat ćemo i o tome. Predavao mi je statistiku na magistarskim studijama. Vrlo dobro znam njegov rad, pratim ga takođe od 2015. godine, ali pričat ćemo o zaposlenosti i o toj brojci. Vrlo brzo nakon reklama. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure, život na kredit. Pričamo o ekonomskoj krvnoj slici Srbije. Gospođo Pavlović, vi ste rekli, prosečan Srbin je zaposlen pod kreditom. Faktički, eto, živi od toga. Dužičko ropstvo. Pa, hajmo o tome. O broju zaposlenosti. Predsednik na konferenciji za štampu je rekao da ćemo uvoziti radnu snagu, da gotovo i nema nezaposlenih u Srbiji, odnosno da ljudi odlaze za boljim životom, ali neki drugi ljudi dolaze i ovde se zapošljavaju. Pa dobro, on se bavi politikom. Ja se politikom na taj način ne bavim. Za mene je politika vrlo jedna disciplina, što se kaže, staranja o zajednici, a ne politika profita i zarade stranačkih uhlebljavanja i tako dalje. Dakle, vrlo su stvari jasne. Čak čovek ne mora, evo, gospoda su ekonomisti, ja nisam. Ali, nezavisno od toga što nisam, stvari su vrlo jednostavne. Meni niko ne treba da daje bilo kakve izveštaje, statistike, da mi bilo šta priča, jer to čak neću ni da slušam više. Ja samo gledam šta se dešava. Znači, i niko me neće uveriti da bilo ko ima dobre namere prema ovom narodu, dok pod jedan ne vidim da je odlučio da se pozabavi na zaista ispravan način ovim narodom. Pod jedan, ako pričamo o državi, država mora da ima i neki svoj novčanik. Mi imamo Narodnu banku u funkciji monetarnog fonda i u funkciji bankarskog sistema, franšiznih banaka, što bi rekli neke moje kolege, malih seoskih evropskih banaka, pošto su to neke banke za koje zaista... Zato onda nije Narodna banka, nego je Navodna banka. Tako je, centralna banka. Ja je zovem Navodna banka. Prvo, imati državu gde imate 97% stranog kapitala je već nesporni dokaz da vi nemate dobre namere prema svom stanovništvu, jer takve banke nemaju nikakvu, odnosno ne smatraju da imaju bilo kakvu ulogu, osim stvaranja što većeg profita na zakonite i dodaću na sve nezakonite
načine, jer se nezakonito poslovanje i tekako dobro isplati sa ovako sporim efektom pred sudovima. To je pod jedan. I pod dva, neću nikome verovati da će situacija biti bolje i ni jedan izveštaj me do tada ne interesuje, dok ne vidim da je država orijentisana na realne osnove proizvodnje, a to znači da ne mora ona čak mnogo ni da pomaže domaću privredu, ali dovoljno je da im ne smeta. Sadašnja politika vlade Republike Srbije je potpuno uništavanje domaćeg sektora, koje se prvo desilo kroz COVID krizu, kada su sve zatvorili, a onda rekli sad vam odlažemo poreske obaveze, znači isto morate da platite za period za koji niste radili, pa vam dajemo moratorijum na kredite, a onda bankama omogućite i da za taj period mirovanja naplate još jednom kamatu i kumulativno uvećaju, jel tako, svoju dobit, a onda, kada se i to završi, uđete u novi, opet, da kažem, neki novi proces, gde poreske inspekcije svakodnevno gledaju koga će više da kazne. To je politika današnja zvanična Republike Srbije prema domaćoj privredi i preduzetnicima. A sa druge strane, politika zvanična Republike Srbije, znači to nije moja želja, čak naprotiv, ali to jeste zvanična politika, su investiranje u strane investitore. Pa što je rekao gospodin Slobodan Reljić pre neki dan, vrlo pametno, da je, na primjer, u taj Fiat ova država dala 1 milijardu eura i kaže, zamislite da je samo tu milijardu dala u Šumadiju negde. Ne mora čak ni milijardu. Ovom narodu čak i ne treba niko da mu ništa daje. Jer je navikao i na teška vremena i uglavnom je živio u teškim vremenima. Ali mu treba da mu ne oduzima. Znači, današnja politika koja svakog destimuliše da okrene, i to ovo što je malo Prilić rekao, znači novi biznis, gde vi odjednom, od prvog dana kad ste osnovani, već imate natovarenu gomilu obaveza, što finansijskih, što nefinansijskih, za koje vam treba pet nekih dodatnih ljudi, samo to da izvršavaju je nemoguće za opstanak. Sa druge strane, ova država je istim tim bankama prvih 5 godina rada, pod jedan, ukinula porez čak i na dobit, a trajno im je od 2002. godine, kada je uveden PDV, ukinula porez na kamate. Vi danas imate državu gde oni koji su najviše prihodovali i najviše iznosili nisu plaćeni nikakav porez na kamatu. Neka ste imali, znači, zakon o porezu na promet i usluge, i usluga bankarska je bila oporezovana sa 20% na kamate. Onda je to ukinuto, ne bili kamate bile manje, a kamate uopšte nisu bile manje. I tada možemo da čujemo izjave tadašnjeg guvernera Radovana Jelašića, gde on kao oštro kritikuje banke. Izvinite, ovaj narod nema ništa od oštre kritike, ima samo od konkretnih mera. Dakle, imate jedan veliki segment. Nego da ih kontroliša, možda i naredi. Naravno, i da ih kontroliša. Imate veliki segment, znači i tad, znači, bankama svakako treba vratiti poreze na kamate, definitivno to nema veze sa njihovom cenom, njihova cena definitivno toga ne zavisi i uz to imate, na primjer, i veliki porast kockarnica, koji ja apsolutno ne odobravam, ali dok one postoje, kako vi možete prodavati isto tikete na koje se ne plaća isto nekakav porez? Znači, najveći sistemi, državna zvanična politika je da najveće sisteme štiti kao bele medvede, a one najugroženije iscrpljuje do potpune, da kažem, potpune puke egzistencije. Po mom ličnom mišljenju, to nije zadatak države, samo država koja ima postulate koje poštuje, a to je omogućavanje blagostanja tim građanima zato što plaćaju porez, pružiti im određene usluge koje naravno niko drugi neće da finansira osim države i tako dalje. Samo u tom kontekstu država ima svoje opravdanje i mi kao građani imamo svoje mesto. U svakom drugom kontekstu država se zaista, to je jedan moj kolega rekao, pretvara u običnog pljačkaša. To je zaista istina. Znači, ako nemaš funkciju raspodele i upravljanja, a imaš sve poluge vlasti, ja ti zaista nijednog trenutka ne mogu priznati da ti istinski i posebno za generacije koje dolaze imaš dobre namere, jer sve što radiš može da vodi samo većem siromaštvu, potpunom prestanku proizvodnje onog malog što imamo i daljem, da kažem, prodaj srebrnine, dok ne budemo potpuno, da kažem, jer se današnje zaista to teritorijalno osvajanje više ne vodi baš puškama, nego se vodi upravo na ovaj način
a verujem da smo ipak za ovih 20 godina nešto naučili i da je, je konačno vreme da se shvati da je takva ekonomska politika potpuno pogubna i da ona apsolutno ne može da vodi ozdravljenju pacijenta, već se bolest, po mom mišljenju, bolest pogoršava. Puna zaposlenost, strane investicije, ulaganje u infrastrukturu, predsednik se hvali da je izgradio više autoputeve i od Tita i od Osovaca. Pa ne, zašto? Znate šta, ovako, ajde da to šta se predsednik hvali, znate, političar je političar, on mora i da se hvali i da od onoga što nije pravi da ono što jeste. Znači, jedna mala upadica, ne? On je te podatke referisao ka nekom mladom čoveku, verovatno pozvao se na institucije i na statistički zavod da, i na svoje da. Saradnike, nije on to iz glave, nije to politički ali, govor rekao, bio, rekao nego vam, predstavio kako, nam je kao institucionalne podatke. Rekao sam vam kako ti nastaju statistički podaci i da čak i neke stvari, one što su bitne i važne, da se one ne analiziraju. Sad smo pomenuli Fiat, evo, Jelena, i te strane investicije, u suštini, aj strane investicije. Ne znam, pre 10 godina, tako, nešto malo manje, bila je neka predavanje neku u Narodnoj banci, ne u Narodnoj banci, nego u SANU, i dolazili su Austrijanci otprilike da pričaju, da sponzorišu povratak naših ljudi iz Austrije ovako. I sada je izašla jedna mlađa koleginica, koja sprema doktorat baš na Fiatu. I rekla je, kaže, pa ja sam radila istraživanje i vi, Fiat ništa ne doprinosi, otprilike ili jako malo društvenom bruto proizvodu, odnosno da je jako veliki nesklad u odnosu na državno ulaganje i ono što se dobija. To se odnose na sve strane investicije, koje, znači to nije, Fiat je samo... Ajde, kako bih... Katastrofalne subvencije koje su davane, ne samo Fiatu. I sad ja rekao, pa znam, ali što si radila? To je jasno. Ako se društveni bruto proizvod sastoji od plata, profita i amortizacije, plate su jako niske u Fiatu. Mislim niske, bilo gde, u multinacionalnim kompanijama. Plate učestvuju u ceni onoga što oni, njihovoj prodajnoj ceni, verovatno ispod 2%. Znači, vi kad odete kupite novi automobil u salon, neki vi ćete se pogađati da vam da neku dodatnu opremu, ovo ono, da vam spusti cenu i na 10%. I sad je jako bitno tih 2%. Znači, besmisleno, da li je cena rada 300 evra ili 500, koliko su recimo tražili u to vreme sindikalci, ili sada možda 700 i ostalo da bude veće. Mislim, ta priča o tome da dolaze stranci ovde zbog jeftine radne snage, ma to je takva budalaština. Znači, zato što radna snaga, posebno kod industrijskih preduzeća, prerađivačkih firmi, učestvuje jako malo u ceni proizvoda. Odnosno, u ukupnim troškovima učestvuje jako malo. Cena rada učestvuje jako mnogo u ceni usluga, ali za usluge nam nisu potrebni stranci, jel? Nego su nam potrebni za prerađivačke. Tu cena radne snage je besmisleno niska, odnosno učešće tog troška je jako malo. Kažem vam, kod multinacionalnih kompanija to gravitira ka nuli. Znači, jednostavno besmisleno. E, i između ostalog, druga stvar, profit. Sve multinacionalne kompanije iznose putem transfernih cena i raznoraznih drugih mehanizama, sakrivaju taj profit. Znači, nema. Izbegavaju porez maksimalno. Izbegavaju i sad imate amortizaciju koju, to je odobreni neoporezovani trošak koji kontroliše kompanija koja upravlja. Znači, vi praktično imate samo, kako bih rekao, plate koje neka korist od toga. I sad možete zamisliti sve te subvencije koje ste dali, kada pomnožite sa platama koju dobiju ti ljudi, shvatate koliko je to dobro ili nije dobro. Odnosno, to ne vredi ništa. A to jednostavno ne vredi ništa. Šta hoću da kažem? Strani, druga stvar, ovi, baš ti Austrijanci kažu, eto, dobro je da vi dođete, reku, šta je naša prednost, pitam ja njih, kažu, jeftina radna snaga. Jeftina radna snaga, reku, dobro, ajde sad da analiziramo tu jeftinu radnu snagu. Vi kažete da dođe neki naš čovek i on, svaki čovek koji počinje biznis, on možda krene na nivou preduzetnika, da bude malo, jedan, dva, tri, petoro zaposlenih, najviše da bude porodična neka firma. Znači, taj preduzetnik šta može da radi? On ne može ništa da izvozi, odmah da se razumemo. Možda mora da bude fokusiran na lokalno tržište. Nema kapacitet da bi izvozio. Mali si, naprosto si mali. Osim ako nisi neko čudo od programera ili nešto. Znači, mali si. Znači, ti si vezan za lokalno tržište. Dominantno, ako ne 100%. E sad, ako je to lokalno tržište siromašno i slabo, efektivno, mlađe plaćeno, kako će ti da razviješ posao? Ja sam ovima rekao, tim Austrijancima, to što vi kažete da je naša konkurentska prednost, ne, to je naša konkurentska slabost.
Znači, cena radne snage u maloj zemlji mora da bude visoka da bi ta zemlja funkcionisala. U velikim zemljama možete da se igrate, jeste veliki, Kina, Indija, ne znam. Tu već možete da se igrate. U malim zemljama cena radne snage mora da bude velika da bi ta ekonomija funkcionisala dobro. Zašto? Zato što struktura ekonomije je takva da verovatno 2/3 mora ili, ili čak i više u razvijenim zemljama i više da se stvara u sektoru usluga. Ako je platežno slabo tržište, taj sektor usluga, odnosno 2/3, odnosno najveći deo zaposlenih ne može da radi. I gotovo to propada. To matematički nije izvodljivo. Kogod priča... Da li se takve zemlje namerno stavljaju u takav položaj da ne bi bile funkcionalne? Znate šta, ne može tebe niko da stavi u bilo kakav položaj, osim ako ti ne pristaneš. Ono pitanje iz prvog dela. A to suverenitetsko pitanje. Međunarodni ekonomski suverenitet. Ne, samo je pitanje znanja ili neznanja. Ono što sam rekao, naš najveći izazov je neznanje. Samo je to, ako znaš, ti možeš da se suprostaviš. Znate, kad je bila Kolubarska bitka, neznanje ili loša namera? Ne. Ja pričam o neznanju. Ja ne mislim da naši političari da su zli ljudi. Bilo koji. Ovi sada, prethodni bilo. Ne mislim. Ja stvarno... Hrabra izjava. Napokon oko nečega da se ne složim. Hrabra izjava. Ja ne mislim da su oni loši ljudi i da je bilo ko lošo da nešto namerno radi. Ja jednostavno mislim da oni... Onda biće da su mnogo glupi. To će biti pre. I nije zainteresovan. Ja sam u jednoj emisiji, kada me novinar, u Vajsu bilo to, kada me novinar pitao kako su to pitanje švajcarskih franaka rešile sve države osim u Srbije. I mislim da je bila možda i Bosna tada. Pa rekao, znate kako, problem je u ljubavi. Sad me ovaj gleda, čovek, da li sam ja normalan ili nisam, kakve veze ljubav ima sa ekonomijom. Rekao, znate šta, ako vi imate objekat ljubavi, predmet ljubavi, nezavisno šta je. Da li je to devojka, muž, dete, roditelj, komšija, sugrađanin, šta god da je. I on ima neki problem. Vi ćete se truditi da unutar svojih materijalnih, moralnih, socijalnih, emotivnih, bilo kakvih kapaciteta pružite podršku i da taj vaš predmet ljubavi ima manji problem. Ako vi nemate predmet ljubavi, onda ste vi nezainteresovani. Ako ste nezainteresovani, onda ste uslovno rečeno, ajde, možemo kažemo glupi. Ali niste glupi, nego jednostavno se ne bavite tim. Nemate zbog čega. Rekao sam, te sve države koje su rešile problem, one su ili nacionalističke, ili imaju trenutno nacionalističke vlade. A nacionalisti vole svoj narod. Bez obzira na sve greške koje umeju da prave. Znači, svi nacionalisti vole svoj narod. E, i sada vi, praktično, kad nemate predmet ljubavi, vi se onda opustite, vas ne zanima. Ja mislim da svi naši političari, na neki način, ne mislim samo na ove, unazad 20 godina, na neki način preziru svoj narod. Ali... I to je jedno... Oni vole glasove, oni vole vlast, a taj narod mora da glasa za nekoga. Ako bi voleli glasove... Ako vi ne volite narod, narod neće voleti vas. Neće glasati za vas. Ljubav može dugo da bude jednostrana. Puste vi to. Znači, ne mora da bude obostrana. To, znate, 90% brakova u Srbiji, verovatno je ljubav odavno prošla. Znači, obostrana. Jedna strana više voli, tako da je to, pustite vi to. Znači, ljubav možda bude, političari da vole svoj narod, ne bi ga vređali konstantno. Sad ne pričam o vlasti, pričam i o opoziciji. Apsolutno, ne bi ga vređali kontinuirano. Vi dođete, recimo, evo sad, ovo je malo van ekonomije, ali kažem, bila je neka emisija gde je jedan, koji se ne bavi politikom, bili su gost ova gospođa Tepić, Marinika, i bio onaj Vuković, ja mislim da je ovaj... E, bio je gost i taj, mislim da se zove Mrdalj, gospodin. I taj gospodin Mrdalj je rekao da je prva jedna od osnovnih, ne osnovnih, on naivno misli da bi se time sve rešilo, ne bi se rešilo. On je čovek, naučnik, doktorant nekih, bavi se, rekao da se uvede većinski sistem umjesto proporcionalnog sistema. Znači, znate to, da se glasa za lice Žiku Pavlovića i ja, ako Žika, ja glasam za Žiku Pavlovića, Žika Pavlović sutra digne ruku u Skupštini mimo onoga što je govorio, ja uzmem letvu i jurim Žiku Pavlovića da ga nađem. Zašto je on to tako glasao? Zato što sam ja za njega glasao, on je pričao to, on je znači lagao. Ovako, i kad ga napadoše gospođa Tepić i ovaj Vuković, zato što je on rekao i vi ako pobedite na izborima i vi ćete za godinu, dve, tri biti isti kao i ovi i jednostavno vi morate promeniti mehanizam, to je proces, ono što je Jelena pričala. E, i sad vi morate promeniti da bi, kad ga napadoš ovo dvoje, pazite, strašno. Šta hoću da kažem, kod nas
da neko od opozicionara vodi računa da hoće da, realno da dođe na vlast, oni bi se drugčije ponašali. Oni jednostavno, ja mislim da niko od njih nema ambiciju da dođe i da su svi se ponašaju kao da su, da igraju u istom timu. Da, igraju u istom timu. Ekonomska društvena osnovica, dakle, pričali smo o prosječnom Srbinu, da je zaposlen, da je u kreditu, da grca u dugovima, a evo, ja kao marksista početnik znam da su onda sve ideologije nadgradnja nad društveno-ekonomskom osnovicom, jel? Onda kakvu mi političku sliku možemo da očekujemo ako nam je ovaka ekonomska baza? Slušajte ovako. Evo ja zaokružit ću sve ovo o čemu smo danas govorili u suštini jednostavnim modelom koji uvek predstavljam kad su takva pitanja na stolu, a to je da društvena stvarnost ima jednu hijerarhijsku lestvicu koja je vrlo jednostavna. Ima tri sprata. Na prvom spratu najmoćnijem je politika, na drugom je ekonomija, a na trećem su socijalna pitanja. Dakle, glavno ono što utiče na društvo je politika. Ekonomija ne može da funkcioniše nezavisno od politike. Ne može. Ona je robinja politike. Ide tri koraka iza politike. I ono što se sa politikom radi, to se reflektuje na ekonomiju. I nema drugoga. I tek onda, ukoliko je politika adekvatna, dakle, ako su ljudi na vlasti, agenti svoga naroda, rade u njegovom interesu, a ne rade u interesu stranog faktora, kao što to mi danas ceo dan kristalno jasno dokazujemo. To smo kristalno jasno dokazali. Da ljudi koji vode ovu državu rade u interesu stranog faktora protiv sobstvenog naroda. Kratko i jasno rečeno. Dokle god je to tako, ekonomija će da trpi na ovakav način kao što smo kolega i ja objašnjavali. Trpeće. Zato što se sve što se radi u ekonomiji radi naopako. Naopako se i prezentuje. Sa zlom namerom se naopako prezentuje. I to se na kraju krajeva spušta na najniži sprat, a to su socijalna pitanja i imamo ovakav socijalni status kakav jeste. Dakle, riba od glave smrdi, onog momenta kada se glava ovakva kakva je bude odsekla sekirom ili giljotinom i našrafi se glava koja razmišlja na takav način da je agent svoga građanina, a ne njegov neprijatelj, tada će se i sledeća dva, ona niža sprata, iz korena promeniti i naravno reflektovati ono što našeg prosječnog građanina najviše interesuje na najniži sprat, a to su socijalna pitanja. Ja mislim da sam sve rekao. A sad, hteo bih samo da se, ako nemate ništa protiv, vratim na svoju prvu rečenicu koju sam rekao na početku ove emisije, a to je da za mene je određeni šok bio kada sam čuo da pošta ide praktično na doboš, ona će u nekoj perspektivi ići na doboš, uprkos onim pričama da se transformiše vlasništvo u akcionarsko društvo sa 100% akcija države. Ja znam da to neće ići tako, da će ići dalje, zna se kuda, to sam rekao. Pogledajte vi, recimo, pre 200 godina, kada su nepismeni ljudi vladali Srbijom, u srpskoj pseudodržavi jednog Karađorđa, to je bila pseudodržava, koja je imala vladu koja se zvala Praviteljstvo Ušči Sovjet, uvedene su takozvane menzulane. To su praktično prve primitivne poštanske stanice. I njima je rukovodio ko? To je bila pseudodržava, ne priznata država, ali je rukovodio je Praviteljstvo Ušči Sovjet. Zatim, vi hati šerifom iz 1830. od turskog sizerena dobijate pravo, to je Srbija dobija pravo, knez Miloš, pravo na formiranje poštanske službe. Ko njom upravlja? Država. Potom, prvi pravni akt u upravljanju poštama je iz 1840. znači iz doba knjaza Mijajla. Potom je to zaista ozakonjeno, čini mi se, dve godine kasnije u doba knjaza Aleksandra Karađorđevića. Znači, još tada, pre 200 godina, bilo je potpuno normalno da takvim nečim upravlja niko drugi nego država. Sada se nalaze neki mnogo pametniji, koji naravno tako nešto, kao što je pošta, ne zaboravite da je pošta takođe strateška stvar u jednoj državi, predaju stranom faktoru i ne samo to, nego, kao što sam rekao i time ću završiti, imaju plan koji se zove transformacija javnih preduzeća od 2021. do 2027.
u AD ili, ili DOO. Da imamo pitanje svih pitanja, kako cene utiču na vaš život, da li će i dalje rasti i kako je vaš stav o tome, da čujemo vaše odgovore. Bez cenzure. Pa nadam se da neće, ali dokle god je ovog rata bitne, pitao sam i sestru u inostranstvu, imam i rodbinu svukuda po inostranstvu, svi kažu da ne očekivaju da padaju. Vjerovatno će rasti cene, ali sve to u odnosu za celu Evropu i za svet. I za ovaj rat što je i što će izazvati još jedan rat. Nikola Tesla kaže na slovo R da će biti veliki rat. Ako ne verujete, ajdete sa mnom da vam pokažem knjigu njegovu. Sve njegove izreke. Da će biti veliki rat, da će se ujediniti nacije i da će istok i zapad ratovati. Ako nije to sad rat taj, nikad ga neće biti. Nadam se da neće. U tolikoj meri. Znate šta, svašta smo preživeli i 90. i ostale i čak ja i drugi svetski rat, tako da prekaljena sam, nadam se da ćemo isploviti ipak. Da, da. Nastavit će da rastu. Čim poskupi struje, to je neminovno. Poskupljenjem struje će ići gore, a vidjet ćemo. Ja mislim da će biti teška godina, jako. Ovo povećanje penzija, naravno, to ništa neće. To je već pojela inflacija, tako da mislim stvarno opšta situacija. A što se tiče lečenja našeg u bolnici, mi penzioneri stvarno moramo privatno da idemo, ne znam od čega. Lekove da kupujemo, ne znam od čega. A kako neće dan danas rastu? Kad godeš u prodavnicu, druga cena. Nije to samo da je jedna cena, no sve otprilike malte ne i čips onaj što je bio i on poskupio, sad čudimo se za meso i za... Ali treba predsjedniku da se napuni budžet. To je zbog toga, nije to zbog ljudi. Nestale pare u budžetu i šta kaže, udri po narodu. Ovamo povećanje, ja pitam koliko je njegova plata. Koliko kaže ima on oca i majku, kako oni izdržavaju. Pa tvoj otac i majka nisu moji otac i majka. I ove što ime preko 100.000 dižu isto ko i nama, a nama to ništa ne znači, njima znači mnogo. Zašto njima diže toliko? Tako? Rastao sam 30 godina, tako malo penziju. 17.000, to možda se živi, ne može. Mislim da hoće, ne pitamo se samo mi, nažalost pitaju se ovi moćnici kojima je stalo da slabe države budu još slabije, a oni da održe bar tu moć koju sad imaju i naravno da ojačaju, zato se tako i ponašaju. Žao mi je što u svetu nekako te Ujedinjene nacije su postala neka vrsta servisa ispunjavanja želja, ne više onog što je bilo. Menja se svet. Pa šta da, mislim da nije to neko veliko poskupljenje, 2-3 dinara po artiklu, 5, nije to ništa. Da. A ovo povećanje penzije mislite da će pomoći ili... Pa kako da ne, mi koji imamo malo penzije, kako će pomoći? Ja na moji 20, kad dobijem još 5.000, mnogo znači. Ja mislim da hoće, jer niko ne vodi računa, sva gleda da nekako sebi zaradi, a da o drugome ne vodi računa uopšte. I ovo povećanje penzije onda neće ništa značajno uticati? Praktično je, ne može troškove poskupljenja. Samo vidite pošto je grejanje. Nemoguće ga platiti u ovim mesecima kad je ovo poskupilo, kažu 20,5%. Pa to je užas. Pa da, nego šta će? Da, da. Šta da radimo? Biće bolje, samo da ne boli. Bez cenzure. Čuli smo vaše komentare, imamo polako da završavamo emisiju. Gospođo Pavlović, vaša završna reč.
Pa ja i dalje mislim da je posledi špekulacija na sličan način kao što je bila svetska ekonomska kriza 2008. godine, što je kod nas odmah iskorišćeno da se dignu krediti, da se dignu cene i tako dalje, iako mi nikakve veze nismo u tim godinama imali veze sa svetskom ekonomskom krizom. Tako da po meni ceo, moramo biti svesni sveta u kome živimo, današnji svet je večita borba za resurse. I to je apsolutno, da kažem, nešto što svaki put kada na bilo koju temu pomislite vezano za politiku, za istoriju, za geografiju, naročito i tako dalje, i za sva dešavanja, pa i ova sadašnja i ona koja će biti u budućnosti, to su uvek i samo borbi za resursi. Kada jednu državu siromašite, kao što se naša država siromaši, vi nju predatorski predajete. Zato sam ja neko, ja apsolutno nemam nikakve emocije prema bilo kome da je na vlasti, sadašnjoj, bivšoj ili budućoj. Ja njih ne gledam kao u tom svojstvu, ja samo gledam poteze koji se vuku i samo je to što me interesuje, nemam lične animozitete, smatram da su ovi potezi predavanje naših države, naših resursa, bilo kome u ruku, ja to smatram ekonomskim zločinima, da se ja pitam, to bi bilo i tekako kažnjivo, što kaže i ne samo u toj generaciji, već i u budućim, i da se ovako desi, daj Bože da se sutra ipak neko vreme promeni, da se sve to opet nacionalizuje, jer mislim da je ovo zaista ekonomski zločin. Gospodine Iliću, vaša završna reč. Znate kako, pošto ekonomski gledano sve smo radili da narod ne živi bolje ove godine i nažalost neće živjeti bolje, upašćemo u klasičan stagflacioni proces, odnosno da pada privredna aktivnost, a da imamo inflaciju. Klasičnu, bez obzira kako će to da se prikazuje u javnosti, statistički da se pegla ili ostalo, ali to je izvesno. Prosto ne svi mehanizmi, sve ste radili da uradite da to tako bude. Znači, privredna aktivnost će da pada, shodno tome narod će lošije da živi, shodno tome cene će rasti, zato što kada pada privredna aktivnost, alternativa preduzetniku ili da zatvara radnju ili da digne cene. Izabraće da digne cene pre nego što zatvori radnju. Tako da to je neminovno što će se desiti, a ono što je Jelena nadovezao bih se sada rekla, ja bih ohrabrio ove naše političare da oni shvate da ne moraju da budu toliko servilni prema instrukcijama, savetima ili bilo šta koje dolaze iz spolja, pa obično to dolazi iz zapadnog sveta, ali sasvim sve jedno, bilo kojih instrukcija spolja, i da se ne plaše toliko ako ne budu to izvršavali, jer sa vlasti vas ipak sklanja vaš narod. A ako radite dobro, ne može niko da vas skloni. Pajović, vaša završna reč. Hvala vam. Meni se čini da smo praktično ceo naš današnji razgovor vrtali oko inflacije. Da se sve ovo što se ovo dešava zapravo vrtio oko pitanja inflacije i zapravo kriza kao takva vezana je za inflaciju. Mi smo čuli malo pre kako naši građani uporno povezuju tu inflaciju sa ratom u Ukrajini, što je po meni smešno. Ali na stranu sada to sam samo prokomentarisao ono što smo malo pre videli. Drugo nešto, mi naravno ovde imamo problem uvezene inflacije, uvezene krize, tu sam potpuno saglasan sa svojim kolegama. Mi pre svega, mi Srbija, to nismo mi, to su neki koji to ovde rade, ja zato izbegavam tu reč mi, ne vode suverenu monetarnu politiku, jer mi nemamo svoju valutu, to treba javno reći, neka narod čuje lepo da Srbija nema svoju valutu. Ovo što se naziva srpskim dinarom, to nije srpski dinar, to su neki papiri koji su bukvalno prikucani za evro. I šta se sa evrom dešava i šta radi Evropska centralna banka, zajedno u tom pravcu kreće se i ta naša, takozvana naša valuta. Dakle, sa te strane imamo uvezenu inflaciju, euroinflaciju i naravno projekciju onoga što neka tamo centralna banka u Bankfurtu, u Frankfurtu radi. Sa druge strane, imamo naopaku carinsku politiku i uvoz inflacije kroz skupu robu koja poskupljuje enormni uvoz. Pitanje svih pitanja je zapravo suverenitetsko pitanje. Kada bismo mi imali svoj sopstveni i politički i ekonomski suverenitet, mi bismo ove stvari mogli da prikočimo, zaustavimo, umanjimo i na neki način, da kažem, padnemo na mekši dušek. Ovako ćemo da padnemo s 10. sprata na armirani beton. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje.
bez cenzure.